Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agelast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama na Patreonu. Ukoliko želite nas podržite na taj način i budete producenti ovog podcasta, to možete uraditi preko linka koji se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode. I hvala vam puno na tome. Također želimo se zahvalimo vama koji nas podržavate jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite nas podržite na taj način, link je u opisu ove ili bilo koje druge epizode bez obzira na platformu na kojoj nas slušate, to jeste gledate. I naravno želimo se zahvalimo našim partnerima, pre svega hvala našim partnerima iz Fit Passa. Dakle, jednom članarinom rešavate brojne sportske rekreativne centre širom Republike Srbije, gde god da se nalazite, kada odsednete negde, kada otputujete negde, kada se nalazite u nekim okolnostima, kada vam je neophodno da se malo opustite ili da malo vežbate, možete samo da uključite aplikaciju, pronađete najbližu teretanu, bazen ili šta god u blizini vas i da se učlanite tamo, odnosno da odete tamo zahvaljujući Fit Passu. Također obezbeđuju vam i opcije za zaposlene, to je za korporacije i firme, tako da možete pospješiti produktivnost i kvalitet radnog dana vaših zaposlenih. Link za to se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode. I naravno, želimo se zahvalimo našim starim partnerima, u pitanju su ljudi iz kompanije, od pitanju kompanija Volt. Kao što znate, u pitanju je sajt za kućnu dostavu, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod s imenom našeg podcasta Agelast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine. To je bilo to što se tiče servisnih informacija, a sada da najavimo našeg sljedećeg gosta i veliko mi je zadovoljstvo da sam zapravo u odnosu na epizodu kada smo pričali o gamingu, uspeo da ga dovedem i da po zasebnu epizodu posvetimo njegovoj karijeri, zato što mislim da je veoma značajna za razumevanje onoga u kom smeru se čini da bi društvo trebalo da se kreće i da se razume na koji način se gradi. Ovo nije preduzetnički podcast i nećemo se baviti poslom na taj način, ali mislim ideje koje stoje iza velikih životnih odluka i načina koji se one promišljaju, i mislim da je ovaj sagovornik veoma vredan da se govori o tome. Autor je naravno indie igre Golf Wasteland, koja je napravila veliki međunarodni hit, napravio je sa svojom ekipom Demagog Studiom dve velike igre koje su uspeli da prodaju ogromno, jednoj od najvećih, onaj najveći streaming platformi na svetu, ali zbog NDA, to jest ugovora o poverljivosti, još uvek ne možemo da kažemo kome, ali ćete vrlo brzo verovatno saznati i sami. I čovek koji na jedan veoma zanimljiv način inkorporira savremene tehnologije, savremenu umetnost i bogatstvo identiteta sa kojim dolazimo odavde na međunarodnoj umetničkoj i preduzetničkoj sceni, što je veoma zanimljiv fenomen i neko koji ima vrlo jasnu viziju, jasnu sliku i vrlo jasan senzibilitet kako treba da se gradi budućnost. Moj sljedeći gost je Igor Simić. Uživajte. Šta si pričao malo pre, Marko? Da smo snimali neki novi video moj. Kao video rad? Da, kao video rad, ali je muzički. Sa Anom Ćurčin. Jeste. I zove se Don't Be Fake. I ona je kao voditeljka Post Fake News programa. Mm-hmm. I onda lyrics ide u suštini u onom na topu gde idu kao naslovi crawl, vesti. Crawl. A u krolu dole ispod u Kajronu idu druge kao humorističke vesti koje nisu direktno vezane za pesmu. Mm-hmm, okay. I to je koncept i to traje jedno 3,5 minuta i tako. Ali čekaj, sad kako se povezuje tekst koji ona govori sa tim vestima i sa ovim humorom, mislim sad znači, pokušam da skapiram šta se tu dešava. Pa treba da se vidi, znači fora je u tome da... Ideja je mi smo fake u svojim odnosima i to je na neki način povezano i sa navodnim fakenessom vesti i slično. Mm-hmm. Da. Tako da je refren, ona kreće od financija, od vesti, ali onda prelazi u to nemoj ti da budeš fake sa mnom i da mi slomiš srce. Aha, okay. Tako da je ta povezanost. I onda isto se reflektuje u vestima. Neke vesti su onako bez veze, tipa golubovi pismonoše su na štrajku zato što njihov CEO Jeff Bezos hoće da ih zameni dronovima koji će da rade isporuke paketa.
Ovaj... Ali to je već počelo, čini mi se. E, pa eto. Ne, ne znam, mislim, znam da su to bile... To sa dronovima eksperimentišlo, da. Aha, aha. I onda organizuju, to na engleskom je pigeon pooping strike. I ovaj... I tako, PPS. Da. Tako da idu te takve vesti, međutim, poslednja vest je da je došlo do deficita bezuslovne ljubavi i da onda se organizuju tutori koji pokušavaju da treniraju ljude da makar mimikrijom pokazuju ljubav kako bi to imalo nus efekat u rastu totalnog koeficijenta ljubavi u društvu, pošto se sve tako... ovaj, da. Poluekonomski tretira. Da, e, ali pazi, jesi li ti primetio, na primer, da, sad ću možda da lupim ono glupost, znaš, da. Kao ograđujem se odmah, ali nekako mi se čini da zahvaljujući tehnologijama nam se promenila priroda ekspresije. Mhm. Recimo, koliko puta sam se zatekao u situaciji kao, znaš, kao da pišem nekome ha ha ha, umirem od smeha, kao pišem poruku, kao neko mi poslao mim, ja da. Kao šta god, ono, umirem od smeha, ali faca mi je potpuno, dok to pišem, da. Kao ha ha, umirem od smeha, faca mi je bezizražajna, znaš. Da. I, ovaj, i da nekako što manje u svakodnevnoj komunikaciji imamo potrebu za facijalnim ekspresijama, mm. ovaj, to ih onda ređe upotrebljavamo. Ne znam kako da, da ima smisla to što govorim. Ima. Tu sad ima dve stvari. Jedna stvar je, to sam primetio, na primjer, kad sam sa Amerima, da kažeš neku foru i oni kažu, oh, that's so funny. Da. ovaj, ali druga stvar je da tehnologija, ono što se često kaže, tehnologija je alat koji možeš da koristiš za dobro i za loše. Da. E sad, ono što, korak dalje u tom razmišljanju bi bio alat je napravio čoveka, a ne kontra. Da, da. Znači, da. Onog trenutka kada je neko dizajnirao, ajde konkretno recimo da kažemo iPhone, znači ti imaš čitav istorijat dizajna, mm-hmm. koji je prošao zbog drugih društvenih okolnosti kroz različite faze. I sad nedavno sam baš pričao s nekim o tome. U 19. veku imaš tipa koji se zvao William Morris, koji je dizajnirao tapete, tako neke stvari, i vrlo su lepi ti paterni. I bio je miks kapitaliste preduzetnika i anarhosocijaliste. Kapitalista, preduzetnik da. I anarhosocijalista. Da. Okej, okej, okej. Izvini, ima u ovom trouglu tuge, onaj razgovor između Woody Harrelsona i Zlatka Burića, kad kaže I'm a Russian capitalist da. And you're an American socialist. I sad, dosta su zanimljive te familije. Njegova supruga je bila muza svih onih slikara koje zovu Pre-Raphaelites, znači ono, lepotica, njen ljubavnik je bio glavni slikar tog vremena u Britaniji. Ovaj, ali u svom vremenu William Morris bio dosta poznat kao pesnik pre svega. Mm-hmm. Znači, to je vrlo široka jedna erudicija. Yeah. I mm-hmm. trudio se da uslovi rada budu najbolji mogući. I sad, cijela ta tekovina je bila između ostalog inspiracija za Bauhaus, mm-hmm. koji je bio više škola, ali opet su se trudili da postoji ta neka vrsta horizontalnog uređenja, da svi uče, da uče različite oblasti i tome slično. I imali su određene proizvode i karakteristika tih proizvoda je bila minimalnost. Mm-hmm. I odakle su, potekli su Miss Van der Rohe, Walter Gropius, a Klej Kandinski, dva da. Slikara, su bila u toj istoj ekipi. Znači, to je Minhenska škola. E, i sad, šta se dešava posle toga? Zatvara se Bauhaus zbog nacista, međutim, dobija neku vrstu second wave popularnosti u SAD, kako ljudi emigriraju, i ti ostatke tih ideja imaš sad u Apple-u i u IKEA-i. Mm-hmm. Ali bez svih ovih, da kažem, tog tereta da to sad treba, ne znam koliko moralno da bude, da ima ne znam kakvo političko uređenje u kompaniji i tome slično.
Ovaj, tako da, to je jedan aspekt. I sad, šta je tu zanimljivo, da ti kada dizajniraš nešto, ti obično kažeš ja ovo dizajniram za ljude, ali ono što latentno tu stoji je ja redizajniram čoveka. Mm, da. I na taj način svaka stvar od starih alata, znači onaj čuveni rez u Odiseji u svemiru, do iPhona je dobra pogodnost koja istovremeno menja međuljudske odnose, utiče na političke odnose i na čoveka. Da, da vidiš, da se nadovežem na to. Mobilni telefon je promenio puno toga. Promenio je način na koji komuniciramo, promenio je jezik koji govorimo. Dakle, menjenost, kako kažu u Fight Clubu, ono, things you own end up owning you. Mm-hmm. E, kada smo telefonirali ranije, osim toga što se predstaviš, jel te, mi nismo ranije govorili gde si. To nije postojalo. Gde si? Jer nas se rodilo s mobilnim telefonom. Da. Jer, znaš, gde bi mogu da budem dok je telefon bio fiksni, jel te, znaš. Ovaj, ali isto tako, desilo se, to se sa postmodernizmom negde desilo zapravo, ta promjena u narativu. Imaš recimo, uzmeš Van Gogovu cipelu i uzmeš Warholovu cipelu. Mm-hmm. To su dve cipele, znaš, naslikane, ali potpuno drugačijem kontekstu. Znaš, kao, jel te, tomato, ne, ovaj, konzerva posulja, Campbell's, jel te, konzerva posulja. Dakle, ti imaš sada brisanje, odnos sadržine i forme, sad brisanje sadržine i forme i kontekstualnosti koju ta sadržina nosi, to je negde sad i taj postmoderni odnos prema velikim narativima prethodnih epoha. Mm-hmm. Znači, Van Gogova cipela je opterećena narativom epohe u kojoj je kreirana. Znači, ti sad imaš tu tonu intertekstualnosti, tonu ono semantičkog potencijala koji sad može da se grana na različite strane i sad ti ne možeš u velikoj meri da, znaš, ti možeš da se diviš umetničkom delu kao umetničkom delu, ali ne iscrpljuješ njegov potencijal ukoliko ne razumeš kontekst zeitgeista, jel te, duha vremena u kojem je nastajao. Ironično, bez obzira što je eliminisan i što je kao, negde imaš taj ironični otklon od velikih narativa u postmodernizmu koji eliminiše, dakle, te velike narative i kao suprotstavlja im se, ironično, znaš, bez konteksta i dalje ti propuštaš onda veličinu pop-arta. Mm-hmm. Znaš, na taj način. Ali da, ali sa savremenim umetnošću se išlo ka destabilizaciji i dekonstrukciji zapravo tih velikih narativa. To je ono što si ti govorio. Znaš, to su te kao elementi gde su od Kandinskog ekipe i naš Bauhausa preuzeli taj minimalizam, samo lišen, jel te, to si dama desilo sa, evo, sa tim ono, neoromantizmom, kako bismo nazvali, 90-ih. Znači, sad 90. su se već uveliko preuzele kao stilska odrednica, lišena svih onog značenja koje su ona s ovim imala 90. godina. Da, da, Šuškavac je preživeo. I Air Max. I mnoge druge stvari, znaš. Ovaj, i to je sada postao samo manir. Ništa drugo, znaš. Ima dobar berlinski magazin 032C i to je kao neki hip magazin koji radi kolaboracije u modi džabu, ali su imali jedan baš dobar naslov koji je glasio The Big Flat Now. Drugim rečima, sve je veliko danas i nesagledivo. Znači, u moru informacija, u moru vesti i tako dalje. Sve je i svi rade sve. Znači, preogromno je. Sve flat. Znači, ti kada upališ mobilni, ti imaš neku vrstu uravnilovke između sveg sadržaja. Tebi može da naiđe citat Leonarda da Vincija i Dupe Kim Kardashian, to zauzima istu vrstu površine u okviru kvadrata, recimo, Instagrama. Što implicitno sugeriše da ima istu vrednost. Mm-hmm. I ta uravnilovka je nešto na čim može da se lamentira i da se kaže, eto, to su trubili toliko kod nas, naročito ovaj, o sunovratu vrednosti i tako dalje, a može da se traži neki potencijal, znači da dolazi do nekog brisanja i sad treba doći s nečim novim. Mm-hmm. I now, znači sve je instant, sve se dešava istovremeno, dok mi ovo snimamo, ovaj, ima još 10 nekih snimanja, ima još 10 drugih boljih mesta gde bi ti mogao da budeš ili ja. I isto tako, osoba koja bude ovo gledala,
može da uključi još 10 tabova i da paralelno radi druge stvari. Što uglavnom i rade. Tako je. Zato je u celom marketingu imaš onaj attention grabbing. Da. Kako da zadržiš te što su kliknuli pa da ostanu. Jeste. I zato živimo i u attention economy. Tako da, ako je sve to, znači veliko, uravnato i sada, ovaj, to je dosta dezorijentišuće i još jedna karakteristika toga je da nema centra. Mm. I donekle sam se time bavio i u tom svom radu i to kao savremena umetnost, što kažeš, ovaj, ta vrsta izgubljenosti da si ti imao centar, na primer, u smislu ono, istorijskom, zemlja je centar univerzuma. Pa si shvatio, a ne, zemlja je neki kamen koji se okreće oko drugih stvari. Ovaj, pa si imao ceo taj moment odnos čoveka i religije koji se značajno promenio, naročito u 19. veku. I sad imaš situaciju da više nema centra i nismo svi pod jednim okruglim svodom, nego je svako u svom mehuru i ti mehuri su koizolovani. Znači, da. Dodiruju se, ali svako ima svoju sobu. Ne, tačke dodira su tačke konflikta. Jeste. Ne, tačke konflikta. Znači, imaš ljude koji obitavaju isključivo tačkama konflikta, misleći da su time bolji od onih koji žive u svojim ehokomorama. Eto. Znači, a zapravo su opet u ono, u preseku skupova na jednoj isto ravni iz koje ne izlaze. Tako da su opet u nekakvom sobstvenom zaključenom sistemu. Mm. Znaš, i onda jedni preživljavaju isključivo od svađanja na internetu, a jedni preživljavaju isključivo od deljenja ono, sadržaja sa istomišljenicima. Da. I iz nekog razloga susreti su tu veoma retki i kada se dese, ne postoji mogućnost razrešenja tog konflikta, nego samo neko perpetuiranje, što na kraju tim platformama koje su sve 2D donose ogromne novce. Tako je. Znaš. I to nije karakteristično samo za internet, već je to preslikano gde ne znaš kokoška ili jaje šta je došlo pre i u međuljudske odnose, u porodične odnose. Da, i to nas vraća na temu ove, naš, gubljenja ekspresija. A nekako me to neodoljivo podseća na SF. Znaš, na to da kad god smo zamišljali neke vanzemaljce, zamišljali smo uvek neke humanoide, jel te, neke čovekolike, neka čovekolika bića, a koja nisu imala facijalne ekspresije. Da. Znaš, a mi se krećemo izgleda ka tome. Izgleda, da. Znaš, i čini mi se da sve manje i slabije tumačimo tu neverbalnu komunikaciju. Zato što sve manje vremena provodimo jedni s drugima, da. Jedni s drugima, a posebno u najranijim uzrastima. Mm. Znaš, čini mi se. Sve ranije stupamo u kontakt sa ekranima. I pokazuje se recimo na među logopedima i na testiranju za polazak u osnovne škole da deca de facto imaju sve manje vokabular i da sve veći broj dece izgovara cele reči, izgovaraju recimo delove slogove, delove reči, ne završavaju rečenice, ne artikulišu misli na nivou na kojem bi trebalo za svoj uzrast. Da. Što je vrlo simptomatično. Ja sam dosta kasno dobio mobil. Morao sam da idem u Mađarsku da polažem neki test za faks za Ameriku. Aha. I onda su mi moji, to je bio već kraj srednje. Mislim, svi su imali od početka osnovne telefone. Ja, da, ti si 88. Jeste, jeste. Da. Ja pred krajem srednje kao, ajde, ideš za Budimpeštu, treba ti da se javiš, da si dobro stigao. Ja sam prvi mobilni telefon imao tek na fakultetu. Eto. Zapravo, kontakt sa prvim mobilnim telefonom, pa je sad ovo, koliko sam amator, ono, sam imao, radio sam za, dok sam bio atletičar, radio sam za Beogradski maraton kao volonter. Mm-hmm. I bili smo u organizaciji takozvane zone cilja. To su bile neke, ajde kažemo, 98. na primjer, 97. ali tako nešto. Da. I onda su bili ti neki cigla telefoni, koji ja mislim da su bili direktno na mreži, da uopšte nisu imali karticu. Mm-hmm. Imali su dva reda teksta i nakon 15 minuta pričanja njime ti se usija i telefon i uvo i imao antenu koja se izlači i morao si da ga nosiš u rancu. Da. Mislim da je neka Nokia bila. Ne mogu se setim, daš, recimo, lupiću sada 16, 10, tako nešto. Da. Ne mogu se setim. E, to je bio, ali sam ga samo privremeno imao dok je trajala organizacija, da. Ono, tih nekoliko dana u oči maratona postavljene staze i kao taj dan kad se maraton dešava. Da. To je tecit, to je to. Ovaj, ali da svoj mobilni telefon tek je, mislim, početkom fakulteta. Mm, mm. Što kao, znaš, izvukao sam se do neke mere. Ali to mi ne pomaže da
screen time mi je i dalje katastrofalan. Da, pa nema... mi živimo u sferi koja je već zahvaćena time. Ne postoji eksterijer za ovaj svet. Tu možeš naravno da odeš u šumu, ali čak i u šumi imaš sad sa ovim maskovim internetom, ti imaš domet. Kako se zove, taj link neki... Jeste, da. Nešto... Ovo što je slavo Ukrajincima. Da, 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 da. Tako da... A možda ih vidiš na nebu, jesi provalio? Da, neko mi je rekao, da. Izgledaju kao tri tačkice koje idu ovako u koloni, kao vozić. Da. Neverovatno, ja sam jednom video i bio sam zon, wow, vidi ovo. A čak mislim da postoji, to mi je doktor Saša, ovaj doktor aerokosmotehnike koji mi je bio tu, rekao da postoji čak na internetu stranica negde ili ljudi koji prate, da imaš, zavisi od toga gde se nalaziš, ukucaš gde se nalaziš i tačno ti pokazuju koje vreme je kada možeš da ih vidiš na nebu. Da, da. Na koji tački, tako. Gde da staneš, gde da gledaš. Ali čak van tog strogo tehničkog dela ne postoji eksterijer. Mislim, ovo nije nova ideja. To je, ja mislim, kod Valtera Benjamina ima ta fora da mi smo svi u sferi kapitala, u sferi tog života. Tako su nam ulice uređene. Sve od 19. veka na ovamo, kako je urbanizam rađen. Znači, gde god da kreneš, to je to. Ti si u unutrašnjosti tog sveta, koji se sad zove digitalan. Da, da. Ali je on samo rezultat tog, tih istih sila. Pa da, da, da. Mislim, to zapravo, pa da, od tih filozofa od 17. veka na ovamo, ti imaš tu, a mislim, šta, znaš, sa prosvjetiteljstvom i sa, ali sa buržoaskom revolucijom se desio definitivno taj, čini mi se, prvobitni obrt kapitala i to rađenje građanskog društva sa prvom industrijskom revolucijom i negde poredak koji živimo danas je počeo da se kotrlja u to vreme. Da, mislim, ja sam daleko od stručnjaka za istoriju i tako te stvari. E sad, ovo mi je dobar šlagvort što si rekao za bežanje od tih uticaja, mogućnost da možda od toga nema bega. Znači, prva stvar gde mi je nešto kliknulo kad sam počeo da se bavim kao umetnošću, jeste ideja šta ako je glavni princip istorije čoveka pakovanje. Da. Znači, ako ti kreneš od samog početka, ne znam, kako smo uređivali svoj šator gde smo živeli i tako dalje, do nebodera, šta ako sve posmatramo kao pakovanje. I onda sam uradio video od nekih 7 minuta gde sam Rodenovog mislioca stavio ispred police u supermarket. I ja mislim da 7-8 rezova ima ceo video i urađen je tako da ti u početku ne znaš da li je eksterijer ili interijer. Znači, ti vidiš samo policu sa nekim belim proizvodima i vidiš lik nekoga i čuješ tok misli te osobe o toj polici. Međutim, kako se menja na svaki naredni rez, i misli postaju sve šire i sve obuhvatnije, jer je krenulo od pakovanja za ketchup, senf, čips, ali onda postepeno to postaje tema pakovanja radnika u fabrike, afričkih robova u prekookeanske brodove. To je bilo na onom survival albumu Bob Marleya. Je bio kao taj čuveni dijagram kako se pakuju robovi u potpalublje. I znači, i završava se pakovanjem prirode. I ti u stvari posle, u poslednjem kadru, u totalu, otkrivaš da si na vrhu planine. U igrom slučaja snimali smo na Beljanici. I to je taj shift u perspektivi koji se desi za 7 minuta. I polica krene da gori zbog vrata pakla, što je referenca na mislioca. I ono što mi je tu zanimljivo jeste da jedan isti princip, recimo princip pakovanja koji je koristan, može da ima potpuno različite efekte i motivacije zavisno od drugih uslova. Znači, okej, ti pakuješ, ajde da kažemo, ono, nastanak privatne svojine, kažeš ovo je moja parcela, ono je tvoja parcela. Međutim, u tom radu
ja povezujem to pakovanje čipsa sa koncentracionim logorima, jer ti želiš i tu vrstu etničkog pakovanja. To je, na primjer, zanimljivo. Aleksandar Klug je filmski reditelj, filozof, napisao je dosta knjiga, sad ja mislim da ima već 90 godina, to je cela ta generacija Godara i to. Na primjer, oko pouzdanosti, kao karakteristika, da je neko pouzdan. Znači, u principu je dobra stvar. Međutim, sa ono, Max Weber, razvoj protestantske etike i razvoj kapitalizma, ti dobijaš da pouzdanost na širem društvenom planu je vrlo korisna, na primjer, da bi funkcionisala birokratija u društvu. Da ljudi dolaze na vreme, da se završavaju, sve kontra od onoga kako naša birokratija radi. Ovaj, ali... Birokratsko telo se samo sobom hrani i samo od sebe uvećava. Eto. To je Terry Gilliam lepo pokazao u filmu Brazil? Brazil, da, to. Remek delo. I sad, međutim, ista ta pouzdanost je da ovi vozovi, sad je pre neki dan bilo da je neka žena od 90 i nešto godina osuđena. Jeste, je bila, da. Za 105.000 duša. Da. Da, u kojoj u nacističkoj Nemačkoj bila, šta ona beše bila? Sad nešto, da, zaboravio sam, da, vidio sam vest, da. E, i znači ti imaš pouzdanost koja tu ima potpuno drugu konotaciju. Jer je ona pouzdano radila svoj posao. Da. I sad je to isto zanimljivo... Kao i Adolf Eichmann na kraju kraja. Tako je. Znaš. Koji je to stepen otuđenosti, gde si ti toliko sastavni deo tvoje osobenosti je postala ta vrsta slepog sleđenja te jedne karakteristike. Tako da mi je to bilo interesantno i oko pakovanja i u krajnjoj instanciji onda se postavlja pitanje, možda je sve već spakovano, sad se priča o tom geološkoj fazi antropoceni, što znači da cela planeta Zemlja nema gde da se ode od čoveka kao da. Sile koje je prosto promenila sve. Svojim pakovanjem. Svojim pakovanjem. Znaš, pa ima ta priča da je zapravo da je Hitler u svom kabinetu imao fotografiju Forda. Aha. Kao jednog od uzora, da je zapravo industrijska proizvodnja automobila, pokretne trake zapravo, bila inspiracija za kreiranje koncentracionih logora. Mm-hmm. Za efikasni način ubijanja cele jedne zajednice koju su smatrali nepogodnim. Na što je... Da, koliko ja znam, Ford je čak i odlazio u Sibir, čini mi se, tokom SSSR-a, da se upozna sa razvojem autoindustrije u nekom mestu tamo i praktično je bio neka vrsta uzora. Da. Što isto govori dosta o tome koliko te ideološke podele su površinske i kako su puno zajedničkih vrednosti postojale kao podzemne vode u svim tim ideologijama na svim meridijanima. Da, ima to kako kaže neko, ko nije spreman da priča o kapitalizmu mora ćuti o nacizmu, jer su nužno povezane dve kategorije. Jeste, da. Ali zanima me sad, šta si, rekao si da si išao u Mađarsku da polažeš neki test. Da, SAT, taj test za upis na faks u Ameriku. Čekaj, ti si ovdje, ti si iz Blokova beš, tako? Da, da. Gde si tamo iz Blokova? Odrastao sam tamo kod piramide. Kod piramide? 44. E, to. I ti, šta si, kada si odlazio ono, tipa posljednji razred srednje škole u Ameriku ili si završio srednju školu? Išao sam nešto rano u svom detinjstvu, u suštini zbog Ćaleta, moj Ćale koji je 37. godište, on je otišao, emigrirao tamo 60-ih. I bio je u suštini u to vreme protesta protiv rata u Vijetnamu i tako dalje. Flower power generacija. Da. Da, da. I to je, mislim, zanimljivo isto apropo ideologije. Mislim, sad ne bih da pričam o Ćaletu, ali nedavno je preminuo, pa mi je to negde razmišljanje o tome mi je sveže. Ćale je hteo, on je ovde završio prvo je iz familije koja nije imala ništa, mislim vrlo skromno su živeli i on je stalno isticao da su njegovi roditelji bili nepismeni, a on je završio prvo srednju Nikola Tesla pa ETF. Da. I onda je bio neki razgovor oko odlaska na postdiplomske i neko mu je rekao,
I razgovor je bio o Rusiji, o Sovjetskom savezu. Međutim, rekli su mu to samo članovi, on nije bio član partije. Idu ljudi koji su viđeni da idu tamo, ne možeš ti samo na bazi toga što si pametan da odeš. I neko je rekao, ja imam prijatelja Italijana u New Yorku, idi tamo. I tako je on bez znanja jezika otišao u New York na Polytechnic Institute of Brooklyn, koji je danas sastavni deo New York University. Koji si ti završio? A ja sam završio Columbia University. Columbia University. Da, i da, tako da je za mene prirodna odluka to bila. Ja ovde sam išao u matematičku gimnaziju do kraja i onda sam, ja mislim da sam imao 18 godina ili 19, otišao za New York. Čekaj, koje godine to bilo? To je, znači, plus... znači, ja sam diplomirao 2011. ove redovne studije, znači 2007. na 8. tako nešto. Tako nešto, aha, i onda kako je to izgledalo? Mislim, nemam pojma kako to funkcioniše, šta, moraš u Mađarskoj da polačeš nešto. Nije u bilo to ovde. Vreme, da, u to vreme to su bili ti, znači ti za te Ivy League škole, pored klasičnog SAT-a, moraš da položiš i te subject SATs, i to dva, i onda odabereš koji predmet. Ja mislim da sam radio matematiku i neku anglosaksonska književnost, tako neka fora. Da. I i moraš TOEFL kao strani jezik ukoliko od napolje polažeš. Sad se to menja, oni dovode u pitanje uopšte standardizovane testove kao način za donošenje tih odluka. Takođe, sad se dovodi u pitanje, baš je Kolumbija nedavno bila uplatkana u neku vrstu skandala zato što izgleda su fingirali određene podatke da bi bili što više rangirani na tim USA Today rang listama najboljih univerziteta u Americi. I svi... Legendarna Kolumbija. Da. Čekaj, jel oni dodeljuju, sad ću da, sad možu, jel oni dodeljuju Pulitzera, da. Pulitzera, da, da. Da, mislim, znači, Ivy League škola, ono što je meni puno znači, mislim, puno značilo, lupio sam, ali što je možda zanimljivo nama, jeste da glavna, ja mislim, za hemiju zgrada, gde sam išao na časove logike, se zove, kako oni to izgovaraju, The Pupin Building. Pupinova zgrada. Znači, Pupin je tamo bio i profesor i tamo je on upisao. Trenutno, jeli, najpopularniji alumnus je Barack Obama. I sad, fora je da te rang liste donose fondove školama koji su enormni. Da. Znači, desetine miliona dolara. It's all about the Benjamins, Benjamins baby. Tako da je jedna od stvari da je veoma mali procenat primljenih. I što je manji procenat primljenih, to je veći prestiž škole. I u to vreme za Kolumbiju tipa između 5-7% prijavljenih su bili primljeni. I ja iz prva sam bio primljen na Boston univerzitet, prijavio sam se na nekoliko i onda sam tamo bio dobar, držneda i napisali su mi neke preporuke. Ja sam onako levom nogom bez veze poslao za transfer na Kolumbiju i oni su me primili, tako da sam tu ta dva bachelora u paraleli studirao. Jedan je bio film, to se tamo zove film studies, i drugi je filozofija. E, kako je izgledalo, sad me baš to zanima, to tvoje obrazovanje na Kolumbiji, jer to se pokazalo kasnije, jer smo u ovom prethodnom podcastu, jel te, neke od ovih stvari koje pominješ pominjali već. Da. I to mi je bilo zanimljivo, zato sam i rešio da te pozovem, jer nekako sam imao utisak da sam ono zaklo vola za kilo mesa, znaš, jer kao slušam te, razgovaraš i bio sam znam čoveče, ovaj čovjek treba bude zaseban gost, jer me sve ovo nešto zanima. Ja, meni je malo neprijatno, ja sam unapred izvinjao publici, što mora, ne znam, mislim, potpuno neki nepoznati Bata Simić ponovo gostuje. Da, da. Bez obrazlog. U Kolumbiji ispostavilo se, zapravo će izvršiti, odnosno okolnosti koje su te se desile tamo na Kolumbiji, ljudi koji si tamo upoznao i neki od predavača koji si imao, ispostavilo se da će ti direkciju za dalje usavršavanje i odredit će tvoj život u velikoj meri. Da. Onime što se danas baviš i zbog čega si danas bitan, pritom nisi ovde samo zbog toga, nego što imamo i da najavimo nešto veliko što će se desiti vrlo brzo, ali stići ćemo dotle. I zanima me kako je izgledao taj period tih prvih dana tamo. Znaš, ono, odlaziš ti odavde, sad to su ove rane 2000-te, danas je situacija katastrofalna, tada nije bila ništa bolja.
ovaj, u jedan ekosistem koji opet negde na pola puta između ovog današnjeg haosa koji je tamo, ali i haosa koji je bio post 9-11, znaš. Da. Ovaj, kako je izgledalo vreme i period i kao tvoje iskustva u početku studiranja tamo? Ovaj, znači, za mene postoji sad jedna stvar da, znači, 2008. kreće finansijska kriza. Da, da, i da. I Lehman Brothers se raspada i ti negde, interesantno je to iskustvo da ti odlaziš u SAD, u jedan od najlepših gradova na svetu, New York, i da si baš u tom trenutku ovaj, tamo i vidiš koliko je sve na nekom nivou krhko s jedne strane, ali s druge strane ti shvatiš da život ide dalje, da je taj ekonomski sistem toliko moćan da već za godinu dana ljudi više nisu ni toliko pričali o toj krizi na taj način. Ovaj, i ta paralela za nekog ko dolazi s polja je dosta interesantna. Ali ono na što sam ja bio fokusiran kao klinac i kao štreber, jeli, iz matematičke gimnazije, sve to, je bilo, znači, najbolja profesorka filozofije Katja Vogt, Nemica iz Minhena, koja je znala starogrčki, latinski, engleski i nemački, bi, to u životu nisam vidio, a toliko je prosta, banalna stvar. Znači, vi ste dobili zadatak da pročitate stranu Platona. Znači, to je ceo domaći. Treba ti u principu 5 minuta za to. Ona vam šalje 15 strana gde ona obrazlaže u taksativno, onako u tezama, šta znači ta jedna strana iz Platona. I to uključuje, na primjer, koja je nijansa između starogrčkog i američkog prevoda. Mhm. Šta određene ideje šta znače, kako je logički sled te argumentacije, ovo je pretpostavka, ovo je argumentacija, ovo je zaključak, i tvoj posle zadatak kada imaš test je u suštini da si u stanju bez korišćenja nekih fancy reči, muljanja, lepršavog jezika, da logički samo te stvari izvedeš, da daješ što kraće odgovore. I meni je bilo otkrovenje da te uopšte ne hvata, njoj nije cilj da te hvata u neznanju, njoj je cilj da ti to savladaš i to je to. Tako da ti svake nedelje dobijaš po 15 strana o pasusu. I ona na taj način s jedne strane te sažvaće, s druge strane ti ponudi način na koji ćeš uopšte da misliš starogrčki. Da, da, da. Ovaj, to je jedan primer. Drugi primer je, je Friedrich Neuhauser, koji je predavao Hegela i Marksa, i to je prosto zanimljivo da si ti u jeli, Americi, u Njujorku, diskutovao o Marksu, koga nisi mogao ovde, vrlo malo je na časovima filozofije tretiran. Da, posebno sa tvojom generacijom, zato što yes. ovde imamo građenje celokupnog novog nacionalnog identiteta na antikomunizmu. Da. Znaš, da. I onda da. Je to problematična stvar za sama za sebe. Jeste. I ne postoji taj način da kažemo, ok, van tog iskustva, koje je takođe zanimljivo, ajde samo da pričamo recimo o ranom Marksu, kakav je veza toga i Hegela i tako dalje, na nivou koji ne mora da bude opterećen tim stvarima, ali to trenutno nije moguće. U svakom slučaju, to mi je onako bilo interesantno. Druga stvar je, na Kolumbiji postoji nešto što se zove core curriculum, što je obavezna nastava iz istorije umetnosti, muzike, kako oni to zovu, zapadne misli, što je naravno problematično, koja je obavezna za sve. Bez obzira šta studirao, ti moraš da prođeš te kurseve. Mm-hmm. Test plivanja je obavezan za sve. Tako da, i oni su, Bog zna kako, ponosni na to, jer je to, taj program je osnovan nakon Drugog svetskog rata, kao neka vrsta građenja onoga što se zove kao građanin sveta, neko ko je upoznat sa svime. U tom smislu je neophodan
znači delove Biblije smo čitali, delove Kurana, i to ide sve do Dostojevskog, Virginije Woolf, Franca Fanona, James Baldwin, Foucault. Znači, to znači da neko ko apsolutno nema dodirne tačke kasnije profesionalno sa tim stvarima, ko će bude inženjer, je opet prošao to. Makar da. Ima pojam o tome, nisu to sad preozbiljni kursevi da ti moraš ne znam šta da znaš, ali imaš svest o tome da je polje tvog neznanja toliko veliko i da postoji potencijalna širina koja je tebi potpuno nepoznata, ali sad makar znaš te neke glavna čvorišta. Super je da neko ko će kasnije da bude, ne znam, pravnik, ima na testu da mu puste melodiju Schubert ili šta ja znam i ti treba da prepoznaš to. Da. Tako da, to je bilo lepo. I što se tiče studija filma, imao sam profesora Richarda Penju, koji je u to vreme bio artistic director New York Film Festival, i on je znao apsolutno sve. Znači, on bi rekao u tom i tom premotajte VHS do tog i tog minuta, jer znam da tad počinje ta scena. I to je znao za sijaset filmova. I radio je, pomagao je Scorsese ovim tim arhivama u restauraciji filmova, i jedan film je bio neki egipatski, ja ne mogu imena da se setim, koji je ceo sniman u Magicu. Znači, ono, praskozor je, i dešava se oko tih piramida i neki beduini tu, ne znam, kradu stvari iz piramida. Ta jedna VHS kopija je jedina kopija van Scorsese ovih arhiva koja postoji, i mi imamo tu privilegiju da je gledamo. Znači, to je meni bilo otkrovenje, i također on je predavao svetsku kinematografiju, tako da istorija južnoameričkog filma, istorija evropskog filma, azijskog i tako dalje, imao je neverovatno znanje, i zahvaljujući njemu sam ja odlazio na taj New York Film Festival da onda vidim uživo neke ljude. Tipa, utisak je na mene ostavio intervju, koji možda i postoji online danas, između Mihaela Hanekea i Darren Aronofskog. Darana Aronofskog, kako se izgovara. Da, da. I to su potpuno dva različita sveta. Znači, ali, ja recimo obožavam obojicu. E, i sad je zanimljivo. Meni su ono Funny Games i Pi, dva filma koji su definitivno uticali na formiranje mene kao ličnosti. Kaže, Darren pita, čekaj, ti u White Ribbon imaš taj kadar konja koji se okrenuo na leđa, dobio, i tako dalje. Zlatu palmu kanu, da. I kao, šta to znači? A pazi, znači, Aronofski je obučen u košulju kariranu, u neke boots i plave farmerke. A Haneke je crna rolka, crni blazer, crne pantalone i ona njegova bela brada. Haneke kaže, pa umetnost je da se tumači, nema jedno značenje. U fazonu, glupot je pitanje. Aha. Kao tajac. I sad da Aronofski nastavlja. Kaže, da li možda, ja sam sad došao sa snimanja Rvača, i Miki Rurk i ja, mi smo pričali o ulozi, improvizovali, zajedno smo gradili lik. Da li vi možda nekada improvizujete sa svojim glumcima, jer dobijate tako tačne role od njih? Haneke kaže, puno razgovora je znak da ne znate šta radite. I tako ide dijalog. Tako da, ja sam tad imao recimo 21 godinu, i to mi je bilo zanimljivo. Vidiš prosto žive ljude. E sad, Anette Insdorf mi je predavala istoriju filma, i fokus je bio na nepodnošljivoj lakoći postojanja Kundere i filmu Kaufmanovom po knjizi, i dosta se razlikuju. I to je bilo zanimljivo, jer je ona bila, na primjer, prevodilac François Truffauta, ta je generacija i tako. I sa njom sam ostao u kontaktu i nakon faksa.
ali ono što je na što ti ovaj usmeravaš jeste Paul Schrader. Znači master studenti, ja sam znači bachelor bio student, master studenti filma koji su mahom studirali druge stvari tokom redovnih studija. Onda upišu master u nadi da će sad da postanu jeli ovaj da se prekvalifikuju za film. Nisu svi u tom slučaju, ali veliki broj. I što znači da su oni već u svojim srednjim, kasnim 20-ima, ali bilo je puno ljudi koji su čak u 30-im. Tako da bi ti, ja sam viđao jednog kolegu sa filma koji je već imao ženu i dete i onda odlazi na faks i tako. I sad Paul Schrader tim ljudima, koji su mnogi iskeširali cele studije, ovaj, kaže, ja mislim da vi gubite vreme. Znači, da sam ja na vašem mestu, ja se uopšte ne bi bavio režijom. Da se prvo razumemo, ukoliko mislite da će da budete njujorški reditelji i da pripadate toj školi, Spike Lee, Jim Jarmusch i tako dalje, vi biste uradili što je većina njih uradila, a to je batalili biste školu. I počeli biste sami da snimate. Ako s druge strane hoćete raditi u industriji, realno govoreći, the industry je u LA-u. Znači, ukoliko želite da radite u ofisu za nekog velikog producenta, u to vreme, ja sam imao koleginicu koja je radila za Harveya Weinsteina i ona je dolazila uvek mrtva, umorna, istraumirana, zato što se viče stalno i tako dalje. Ukoliko vas to loži, onda idite u LA. Ili ukoliko želite kroz sistem da radite, da čitate tuđe scenarije i tako dalje. Međutim, da sam ja na vašem mestu, ukoliko vas zanima da probijate neke nove granice u umetnosti, ja bih učio kodiranje. Da programiram. Zašto? Kaže, u ovom trenutku Marina Abramović, znači ja sad kao, jeli, Srbin-Amerikanac koji sedi u publici, čujem Paula Schradera koji referiše srpsku umetnicu koja trenutno u tom trenutku ima retrospektivu u MOMI. Bez obzira šta mislili, da li to vredi ili ne, ono što je interesantno u njenom primeru, kaže Paul Schrader, jeste da je interaktivno. Znači ti treba da sedneš preko puta nje i da se gledate u oči. Drugim rečima, nije slika na zidu. I kaže, to je spektrum savremene umetnosti. Na drugom kraju spektruma u mainstream kulturi je u to vreme izašao Avatar i kaže, svi pričaju o tom 3D-u, to je realno gimik, jeste zaradio puno para, ali igra Grand Theft Auto, GTA, kaže, M na box office-u zarađuje daleko više, M je inovativnije iz ugla pripovedanja, zato što sam biraš određene stvari i imaš upliv na to kojim smerom ide priča i možeš da izgradiš ceo svet. I uticaj toga na nove generacije je daleko veći nego filma. Ukoliko vi nađete način da spojite Marinu Abramović i GTA, vi u stvari stvarate novi vid umetničkog izraza. I to mi je negde ostalo. Pazi, to dolazi od čoveka čiji kurs je bio o uticaju promene, tehnoloških promena na pripovedanje na filmu. Znači, izum zvuka, boje, kasnije lumakran, dolly, steadicam, znači uvek su prvo korišćeni kao štos, kao gimik, a onda u rukama dobrog reditelja ili scenariste, ta tehnologija je u funkciji pripovedanja. I pazi, to je čovek koji je napisao njegov taksista sa De Nirom, mislim, napisao je scenario za to, je inspirisan Robertom Bressonom, koji je ono klasičan art house filmski reditelj i njegovim filmovima Diary of a Country Priest i Pickpocket. Znači, u stvari, on dolazi iz tog
nazovi spiritualna kinematografija i na neki način ga amerikanizuje i taj svoj guilt trip koji ima, jer dolazi iz vrlo religiozne porodice, pretvara u nešto što sad mi znamo kao novi Hollywood. Da. Tako da, to je u tom trenutku on već ima, ja mislim, ili 70 ili 65 godina. Govori o ogromnoj otvorenosti za nove stvari. Znači, ja dan danas sam skeptičan prema video igrama, a kao vodim gaming studio, da, a on pokazuje veliku otvorenost u tom trenutku. Pazi, dosta toga si pomenuo što mi je zanimljivo. Prvo da se vratim na profesorku koja je govorila starogrčki, latinski, nemački i engleski i sistemu obrazovanja o kojem si govorio. U aspektu tehnologije zanimljivo je da u Platonovom Fedru imaš zapravo taj odnos gde kao Sokrat, jel te li nam zapisivo zapravo Sokratove dijaloge, a ti dijalozi su bili, koliko se ja sećam, aporetički ili tako nešto, jeste aporija, to je bio, znači on, ja se prvo saglasim sa tobom, pa onda istaknem sve nedostatke tvoje argumentacije, pa onda nudim rešenje. Tako i dođemo do stanja tog aporija, gde više ne znamo ko je ovde lud. Da, gde govori zapravo o tome kako će književnost da upropasti čoveka. Jer kako, zaboravio sam sa kime razgovara, dakle ima taj, jer kao izmišljeno je pismo i kako će pismo zapravo i zapisivanje stvari, to je bio kao, jel te, dijalog, s jedne strane kao je novi izum, ljudi pišu, što omogućava bolje pamćenje, omogućava širenje znanja i tako dalje, gde Sokrat njemu kaže, ali kao, naš, ljudi kad budu počeli zapisuju, neće imati potrebu da pamte. I on će ljudi biti sve gluplji, i to će da upropasti ljudsku rasu. Tako da, znaš, ta priča o tehnologiji je stara koliko i čovek, jel te, znaš, kada možemo da kažemo da pisanje je bila tehnologija, s jedne strane. S druge strane, ovo gde si govorio da moraš da polažeš i plivanje i da razumeš da ima, to je sada, neko će reći, renesansna verzija čoveka, ali ja bih rekao ono što je bila antička verzija čoveka i što se oslanja negde na... U polisnim uređenjima u starogrčko vreme, njihov sistem obrazovanja koji se zvao paideja, jel te, koji je imao to muzikos, gimnastikos i književnost, gde si imao taj odnos da moraš da imaš snažno telo, džabe ti snažno i sposobno telo, ukoliko duh nije omekšan kulturom i ukoliko nema znanja da njima upravlja. Znaš, džabe ti znanje i kultura ukoliko nemaš snažno telo da ga nosi. Znaš, džabe ti mekan duh ako nemaš snažno telo i znanje koje će to da upotrebi. Tako da ti si imao taj sistem obrazovanja koji je kreirao antičkog čoveka i ta ideja antičkog čoveka se zapravo rušava upravo sa onime što smo više puta pomenuli, to je buržoaska revolucija, znaš, sa prvobitnim obratom kapitala i sa rođenjem nacionalnih identiteta i sa komparativnim naukama i sa sa rođenjem, što bi rekli, granziost i pohlepa, no, sa rođenjem zapravo dva fenomena, to su uspeh i poštovanje. I u potrazi za uspehovim poštovanjem rađa se konkurentnost. Sa konkurentnošću se rađa specijalizacija, da bi bio bolji od tebe moram da počnem ranije da se duže bavim. I sa specijalizacijom u određenim oblastima dolazi do atrofiranja ostalih aspekata ličnosti i onda gubimo antički tip čoveka, da je ono što je ono Da Vinčevo, beš li Michelangelo, čije već bilo kao, ne, ja nisam stručan ni za šta, ali znam od svega po nešto. E, to je antički ideal. I to je danas baš retko. Neko ko ne želi da bude stručan ni u jednoj oblasti, nego da ima to široko znanje iz različitih oblasti, ali pomalo. Naš. Da, da, to sam ja u suštini potpuni duduk za sve i muljam sve to zajedno. I zanimljivo je, ali vidiš, znaš, ispostavlja se da na kraju dana su ljudima potrebni društvu, civilizaciji su potrebni takvi ljudi. Jer to su ljudi koji mogu, bez obzira na to što nemaju stručno znanje ni u jednoj od pojedinačnih oblasti, ali mogu da integrišu različite oblasti i da dolaze do novih ideja zato što su im otvoreni putevi. Imaju temelje za razumevanje različitih stvari. To da li će pustiti Schuberta, znaš, da ga prepozna. Znaš, a advokat je, šta si već rekao. Ne. Razumeš, je. Tako da to je, to je vrlo zanimljiv koncept, jer onda ispostavlja se da se to povlači kao jedna zajednička nit sve do tvog iskustva sa Shredderom i da Shredder dan danas je to. Znaš, znači u svojim poznim godinama, u svojoj ono poslednjoj životnoj fazi, nekoj poznoj životnoj fazi, jel te, on i dalje gaji tu vrstu otvorenosti
jer mu je jasno da postoji permanentno stanje promene. Da. I da ta promena, čime god da se baviš, da li se baviš, da li si u ono fondovima nekim, jel te, ili se da. Bavi, znaš, ti kad vidiš kad radiš u fondovima gde barataš, ne znam, stotinama miliona ili koliko god već tamo na Wall Streetu, znaš, ako primetiš da je neki klinac od 16 godina u papučama, u gaćama na gajbi sa svojom firmom napravio 6 miliona za mesec dana, to je nikakva lova za jednu takvu, ali ti je signal, simptom da se nešto dešava na tržištu mm-hmm. zbog čega on pravi taj uspeh. Da. Znaš, tako da nije bitno u kojoj si oblasti, da li si financijskoj ili umetnosti ili bilo čemu, moraš uvek da imaš otvoreno čulo yes. za tu vrstu novog, znaš. Da. I ono što si rekao, novo je uvek na početku gimik, jer ljudi uče kako šta je s time da rade. Znaš, i onda vrlo često pripovedenje bude u službi da daj da vidimo taj production value. Da. Ali onda kad naučimo... Raskoš produkcija. Raskošna produkcija, da. Ali onda se to vremenom dođe na svoje, kroz evoluciju neku, tranziciju, nazovimo je kako god hoćeš. Ali je zanimljivo način na koje tebe zapravo to preusmerilo, mm-hmm. ali ne bih rekao toliko preusmerilo koliko je zapravo te studije na kojima si bio integrisalo. Integrisalo je u suštini tu filozofiju i taj film. Da, znači, moj diplomski rad je bio na temu takozvane intelektualne montaže i znači mi sad ovde imamo tri kamere i kasnije u montaži će oni da srežu, na primer, Galeb pravi... Evo je montaža tu, vrate. Eto, znači... Uživo. Galeb live, eto, još bolje. Znači, Galeb kaže nešto, kadar je na Galebu, Simić onda nešto odgovara i ljudima je jasno iz ta dva kadra da se dešava neki predosadni razgovor. E sad, ukoliko... I to je kao... ta vrsta montaže, u principu, ono, jedan kadar, jedan kadar, u umu gledaoca se ta dva kadra spajaju. Međutim... Izvini, zato je potrebno treća kamera, jer se ispostavilo, u početku sam radio da. Samo sa dve. Da. I ne spajaju se. Deluje kao da razgovaramo na daljinu. Zato imamo establishing shot. Da. E sad, to jeste i to je pogotovo sad sa zoomom konfuzno, ali u principu čovek razume da se dešava dijalog, establishing shot pomaže, tako je, za prostor. Mm. E sad, Eisenstein, Sergej Eisenstein, reditelj, dolazi sa tim što realno nije, vrlo je upitno sad koliko je to njegova ideja i koliko je i njegova supruga i neki drugi ljudi u to vreme su doprinali tome, intelektualne montaže, gde ta dva kadra, znači ta kao kvazi formula je 1 plus 1 jednako 3. Znači, ti bi imao primer intelektualne montaže u ovom slučaju bi bio... imamo ova dva kadra i onda montažer i snimatelj koji sedi ovde off camera krene da ubacuje bitove Vučića kako se obraća. To odjednom dobija potpuno drugo značenje. Ili kada bi montažer u RTS-u hteo da tokom dnevnika ubacuje bitove našeg razgovora. Da. I odjednom to više nije to. Nije samo prenos dešavanja, nego prelazi na neki nivo intelektualne debate. Samo kroz kadrove. Jer si stavio dve stvari koje nisi očekivao, koje reprezentuju različite ideje, jednu pored druge. Mm-hmm. I ovaj... Juxtapozicija. Jeste. I to mi je bilo interesantno kako to, realno Eisenstein je to koristio u propagandne svrhe, kako to u savremenom filmu može da se koristi i dobar primer toga je na primjer, ajde da kažemo u mainstreamu, ovaj film Don't Look Up. Adam McKay, dosta inteligentan reditelj, humorista i tako dalje, je već u Big Short uradio situaciju da on prati lične priče ljudi koji rade u financijama, na Wall Streetu i slično, koji počinju da kapiraju da se dodeljuju ogromne pozajmice banke dodeljuju ljudima da kupuju kuće bez ikakvog pokrića. Da, one A+. Da. Da. I on u tom trenutku... znači, ide ta priča koja je lična sa njihovim porodičnim pričama, ali onda on reže celebritije koji su došli kao Selena Gomez, Margot Robbie i tako dalje, da objasne kako funkcioniše berza, šta je stok,
šta su derivatives i slično. Znači, ti imaš film sa main storyline koji je ispresecan tim stvarima. Tako da ceo film postaje neka vežba u intelektualnoj montaži. Mm. To se koristi u spotovima, naročito u hip-hop spotovima onoliko. Ovaj, i moj diplomski je bio o tome. Tako da sam ja montažni način mišljenja onda upotrebljavao u svemu što radim. Mm. Dobar primjer toga je uopšte ne mora da bude montaža između kadrova. Ti možeš da kažeš ne, to što si nazvao juxtapozicija, praviš opozit između zvuka i slike. Znači, Jean-Luc Godard u jednom filmu je na stolu stavio ženu koja razgovara sa svojim suprugom. I ona njemu opisuje seksualno iskustvo koje je imala sa jednim drugim parom. I to postaje vrlo uzbudljivo. Čak i neko kuvano jaje učestvuje u celom tom seksualnom aktu. Šta radi Godard? On kreće muziku koja je iz ofa da pojačava. Tako da publika, jeli, ono što kao bunjuelovska, buržoaska publika, kreće da se načuljuje, jer hoće čuješ ta, kako kuvano jaje učestvuje u tom aktu. I ovaj, znači, on se igra sa našim očekivanjima u zvuku. Klasičan primjer toga bi bilo, na primjer, kod Kubricka, gde bi ti imao užasno nasilnu scenu, ali neku lepršavu muziku nalepljenu na to. Znači, i to može da se montira. I u suštini sam onda rekao, ok, ja mogu da radim kratke filmove gde ću raditi seriju vežbica u ogleda u toj montaži i na kraju sam isto to uradio i u videoigrama. Da, e vidiš, dakle, šta si u toj konkretno intelektualnoj montaži radio? To je bio, znači, diplomski rad, primer na mislilac u supermarketu. A, to je bio mislilac u supermarketu. Je prvi pokušaj u tome da umesto, znači, ja nisam koristio, ti imaš dokumentarnog reditelja Adam Curtis, cele filmove u suštini radi na taj način. Šta bih preporučio ljudima? Hypernormalization, jeste, na primjer. Jeste, da. To je bio hit, svi su pričali o tome u art svetu u New Yorku u to vreme. I to je jedan primjer. Ali sam ja ovde hteo na jednom setu, iz praktičnih razloga, jer sam imao para da finansiram taj dan snimanja, ali i takođe da ti iz ograničenja izvučeš maksimum, jeli, kao dogma pokret, znači kažeš, ok, ukidamo osvetljenje, ovo ono, ajde da vidimo šta možemo da dobijemo od najmanjeg mogućeg, jer nam to jača taj kreativni mišić. I, izvini, kako se zove ovaj film sa Nicole Kidman? Dogville. Dogville, Dogville, da, je odličan primjer, jeste, toga. Jeste, jeste. I ovaj, i to je, znači, bio mislilac gde sam ja u stvari koristio, pazi, imaju u vidu, Kolumbija univerzitet je sad u poslednjih, šta znam, 10-15 godina preuzeo vođstvo u odnosu na škole na zapadnoj obali u tome kako tretiraju pripovedanje. Znači, puno scenarista su zapravo završili na Kolumbiji jer su naučili ono što Amerikanci zovu the fundamentals. Da, da, da. Pričali smo o tome. Zašto je meni evropska pripovedanja otišla do đavola. I taj storytelling, znači kako pripovedanje, kako taj, tako, mislim, to je sad postao i kliše, ceo taj herojev put, ali dobro, u svakom slučaju nauče te osnove i mi smo imali, ja mislim, pa pola semestra se samo radila analiza Rokija. Mm. Zato što uvod lika je neverovatno dug, ja mislim, ja traje čak 40 minuta na filmu, ali užasno efektan. I koji su ti trenuci koji onda kreiraju peripetiju, zaplet i tako dalje. Da, da, da. Znači, jedno od pravila je, koje ti možeš naravno, koje je tu da bi se prekršilo, ali jedno od pravila je ne koristiti voiceover. Jer ti koristiš naratora, kao naravno i muziku koja nije iz sveta, kao poštapalicu za svoje pripovedanje. Da. I
eto, moj prvi kratki film je u suštini samo jedan narator Kenja, 7 minuta, u suštini. Da, da, da. Međutim, meni je to bilo bitno i zato što je došlo organski, ja sam o toj temi pakovanja razmišljao 2 godine i onda mi je kliknulo i u roku 2 sata sam to napisao. Sazrelo, da. I samo to snimanje, mislim da to isto bitno, gde ti shvatiš da ne treba da se stidiš jednog specifičnog ludila koje imaš. Znači, mi smo morali da popnemo 2 kombija, džipi kombi, na vrh planine Beljanica sa ogromnom, užasno teškom belom policom, sa likom koji je tad bio u reklami za Knjaz Miloš, koji je onako bio u treningu, koji je trebalo da igra Rodenovog mislioca. I mi sve to radimo, znači, oni su ekipa koja je krenula je instalirala policu, potpuno belu policu, sa belim Coca-Cola flašama na vrhu planina Beljanica. To je totalno suludo. I prva reakcija mi je bila, ja sam kreten. Mislim, sve sam ove ljude iscimao, trošim pare. I šta je rezultat toga? Mi stojimo sa policom na planini. Nerealno je. Međutim, kako krene snimanje i tako dalje, i oni ljudi što misle da sam ja neki degenerik koji sad tu nešto tripuje, svi su skapirali o čemu se radi, bilo nam je predivno i ja shvatim u stvari, mene užasno loži, da nebulozne ideje, ekipe zajedno sa mnom sprovode. I taj video ode na festival u Edinburgh i to bude super i bilo je baš lepo u Edinburgu i onda dobije tu prvu nagradu na sajmu umetnosti u Kelnu i to mene uvede u svet savremene umetnosti koji je meni dao na neki način kredibilitet da ja mogu da radim tu vrstu nazovi eksperimenta. No, s jedne strane dao ti je ono socijalni kapital u tim krugovima, da. A s druge strane ti je dao negde veter u leđa, malo samopouzdanja koje ti je bilo neophodno da se zapravo otisneš i da dozvoliš sebi da osluškuješ sebe, da slušaš sebe, da, da reaguješ na sopstvene instinkte. Da. Znaš, to sam ja primetio, imam prijatelja dobrog, kog planiram između oslo za goste, pa je, zovemo ga Pera Talenac, on je i profesor fotografije dugogodišnji i izlagao na oktobarskim, svašta, on je jedan vrlo zanimljiv umetnik. I onda mi on uvek govori o tom nekom voljnom momentu. Kad imaš ideju i trenutak kad reaguješ na ideju, da nije isto. Znači, da mnogi ljudi imaju ideje, ali imaš trenutak kad na tu ideju moraš da reaguješ. I onda moraš da treniraš, da vežbaš taj mišić, nazovimo ga tako, da on reaguje na zamisao, na inicijalnu kapislu. Jer ako se ne pokreneš u tom istom trenutku kada si imao reakciju, kada si imao ideju, ako nemaš istu reakciju, to se izgubi, to se zaboravi. Ja sam to primetio kad god sam imao neku ideju, uveče pred spavanje mi se često desi. Recimo imam ideju, rekao, strava, sutra ću ome, ujutru se probudim, nemam pojma šta je bilo. Onda sam počeo da stalno nosim tefterče sa sobom. I recimo, da, kad god mi nešto pane, ja samo zapišem, ili to pred spavanje, samo zapišem jednu reč. Samo jednu reč, dve reči, nije važno. Samo ono, oko polusnu, samo jednu reč zapišem i onda ujutru kad ustanem, otvorim oči, vidim tu jednu reč, asocijativnim nizom me vrati. Ono, nekad mi se desi da otvorim ujutru, pogledam tu reč i nemam pojma šta je, ali ceo dan onda razmišljam o toj reči i negde ono, u 6 posle podne mi se vrati. Znaš, ali opet mi je 99,9% svega toga propalo jer nisam imao taj moment da reagujem na njih. Da, ja pored kreveta imam jednu gomiletinu stvari. I to mi je recimo isto tako, to dobar mi je primer, isto prijatelj mi je stalno govorio, kaže, to je razlika između onoga kad sediš na kauču i kažeš sad ću operem gaće, i kad ustaneš i opereš zapravo gaće. Da, da. I postoji velika razlika između ta dva trenutka, iako deluju, i njihova zamka je u tome što deluju lako rešivo i onda ih nikada ne rešiš. Da. Znaš, to je ono, to je najveća životna zamka s umetnošću je to. I onda je super ta reakcija kada je dobiješ, zato je važno te vetar u leđa. Jest. Jer ti da to, taj polet, i ti zapravo funkcionišeš u trilogijama. Koliko sam ja ono, da, skapira. Nemam pojma zašto, možda je to neko sujeverje, ali sam posle toga snimio rad koji se zove Cost Benefit Love, koji isto tako traje 9 minuta, gde su dvoje tip i riba u zagrljaju kao Rodenov poljubac, s tim što dole nose džins, tako da izgleda i kao reklama za Levis.
I taj poljubac traje, znači jedan je kadar, znači sad sam obrnuo, tamo je bilo 8 kadrova, a ovde kamera kruži oko njih i to smo sa direktorom fotografije Nemanjom Jovanovim napravili da zapravo se oni okreću, a da kamera izlazi. Aha. I, ali ti kad gledaš misliš da, da kamera se okreće oko njih. I svetlo se menja i to je u nekoj pomrčini i ti u stvari imaš taj blizak susret sa telima, znači to postoji, apsolutno nije ništa novo, u, na primer, Alan René, Last Year in Marienbad, Hiroshima Mon Amour, ti, i šta se dešava, znači kamera se izvlači i ti shvataš da je par u zagrljaju kao Rodenov poljubac, ali ono što sve vreme čuješ je tok misli muškarca i žene i ono čemu razmišljaju je rade cost benefit analizu da li im je u interesu da budu sa drugom osobom. I sad šta je ideja bila tu, znači tip razmišlja o raznim stvarima, kakvi su planovi profesionalni za život, gde će da živi i tako dalje. Ona razmišlja o tome da je već našla posao u drugom gradu i slično. I istovremeno sa tim su neke banalne misli. Znači njemu smeta što je kod, na njenom stopalu prst do palca duži od palca, a razmišlja o tome da li je, kakve zvuke ispuštala dok je bila sa prethodnim tipom i tako dalje. Samo sekund, to je grčko stopalo. Eto. Je li tako? Znači imaš grčko i egipatsko. Da. Egipatsko je kada imaš ono ko braća Dalton, znači palac je najveći pa idu tako, znaš, pravo, a grčko je kada je prst do palca najduži, mislim da je to zbog skulpture i crteža, jer kada su u Egiptu crtali likove u dve dimenzije, kada su crtali stopala, morala su tako da budu, i onda se zove egipatsko. A kada je krenula grčka skulptura, oni su isto imali, izvini, Rimljani su imali skulpture, a ovi su imali, jeste, crtež, ali je bio drugačiji, ono, tu, mislim da sam u pravu. Grčko je ovaj do palca duži. Eto, grčko stopalo, da. Izvini, što sam prekinuo. Dragi svi foot fetishists, ovo je specijalna epizoda samo za vas, posvećena stopalima. Pustit ćemo Tarantinova sva stopala iz filmova. Da. Da, tako da u svakom slučaju ide u paraleli njihov tok misli. A koji je njen banalni tok misli bio? Tok misli je bio da ona ne može, kao ovo je 21. vek, ja imam svoje odluke, on bi trebalo da se prilagodi mojim željama, jer ja trenutno i više zarađujem, imam bolji posao i tako dalje. Dobro, to nije banalno. Ne, nije, nego pokušavam sad da se setim tih nekih stvari. Da, ima, znači, na primjer, da ima kolegu na poslu kome stalno govori kao ne, ja sam u vezi i tako dalje, ali ipak, da. Kako bi rekla, znaš, you never know. Da, a on odmah se čuje njegova misao, treba imati plan B, uvek imaj plan B. Da. E, šta znači? To znači da i onda kreću misli da se preklapaju, tako da postaje samo jedna anksiozna konfuzija. Mhm. Koju prekida vibracija mobilnog telefona. I Shane Berry, lik sa kojim radim zvuk i muziku, je napravio tako da je to takav ono buffer, se čuje rumble, ako pustiš u galeriji, da to deluje kao neko kosmički ono poziv. Podrhtavanje. Da. I ona se javlja na telefon, izlazi iz kadra, znači taj plan, taj par je rasturen, i on iz off-screen uzima neki milkshake, srkne i tu se završava video. I u suštini je rad o pounutrašnjenju tržišnih odnosa. I kako posmatrati na drugu osobu kao nešto instrumentalno. Znači, ja imam određene ciljeve u životu, lupam da osnujem porodicu džabu, ova osoba može to da mi omogući. I sad, to je interesantno da ti imaš, ljudi su me pitali zbog čega ja imam, mi svi tako funkcionišemo, ali zašto kad ja vidim ovaj video imam čudan osjećaj? Da. I razmišljao sam o tome i sad jedan od mogućih objašnjenja je da
ti si i u malim mestima pre imao to da se gleda ko iz kakve kuće, istorija bolesti, da li ima njivu i slično, što znači da čak i u startu su odnosi uparivanja imali karakteristike robnih odnosa. Da. Međutim, ljubav počinje u onom trenutku kada, čak i kada osoba, da tako kažem, nema benefite za tebe, ti nastavljaš da je voliš. I ona u stvari postaje i bolja zahvaljujući tvojoj ljubavi. Primera radi, osoba se razboli, ti ostaješ sa njom. Jer bez obzira što je ona, pod znacima navoda, izgubila tržišnu vrednost. Da. E, međutim, ovde je... Čekaj, ali znaš ti koliko je to eksploatisano u filmovima? Čekaj, ima ona i kako se zove, bre... kako se zove, nije Richard Gere. Je reče Richard Gere po tim filmovima, je li tako, a? Šta, American Gigolo? Ne American Gigolo, nego ima te, ona se razbolela. A, onda... ima onaj, ti misli, da. Šta? Da, Jesen u Njujorku. Jesen u Njujorku, je li to Richard Gere, je li tako, brat? Tu se taj princip tvoj zapravo dešava. Da. E, i sad, dobro, e sad, fora je u tome da... Izvini, sad, Mare, gde ti je mikrofon? Zaboravio, Mare, stavi mikrofon, ajde. Međutim, u ovom slučaju ti imaš da to tržišno cinculiranje i vaganje se nastavlja u nedogled. I da taj moment, nazovimo to ljubav, se u suštini nije ni desio. I neki ortak je video film i kaže, sutradan mi je rekao, ja raskinuo. Vidio sam film i to je to, ja sam skapirao da sam ja u ovom modu i... To je to. Dobro, ja ne preuzimam odgovornost, ali znači to je interesantno i interesantan je još jedan taj, to ima kod Aleksandra Klugija, ta ideja da ako gledamo na istoriju čoveka kao na istoriju kolonizacije, znači prosto ljudi idu na razna mesta i menjaju mesta gde su došli. Obradom zemlje držne. Da smo sad došli do trenutka gde više nema šta da se kolonijalizuje i da je sad došlo vreme da kolonijalizujemo unutrašnjost čoveka. Mm. Između ostalo digitalnim tehnologijama. I onda oni u stvari taj princip cost-benefit analize gde ti treba hladnokrvno da vagaš različite stvari primenjuju na ljubavni odnos. Ali je stvar u tome, ti u sebi, to što si pomenuo da određene karakteristike se osnažuju, a druge atrofiraju, unutrašnjost čoveka je daleko složenija i nepredvidivija nego samo tržišni odnosi. Tako da, gomila latentnih stvari koje postoje u čoveku se ispoljavaju na vrlo čudne načine. Koji su anksioznost, depresija itd., ali i takođe ta vrsta beskrajnog lupa misli koji nigde ne vodi. Da. I pazi, to je fora, opet nije ništa novo. Kod Beketa si imao glavni trenutak kad je on skapirao da ima nešto novo da ponudi, je kad je rekao, ok, ja sam radio te tokove misli zbog Joyce-a, ali sam onda skapirao da treba u stvari da se redukuje. I dok nije napisani scenarij koji ima samo naslov. Tako da ovde je bila ideja, ok, ja ću redukovati estetiku, bit će jedan kadar, ali će onda biti stalni šum u stvari njihove neodlučnosti, sijaseta opcija, nepoznavanje sopstvenih želja. To je isto interesantno. Emocija, čista emocija u nekom elementarnom stanju je vrlo racionalna stvar. Emocija je preteča mogućnosti da razlikuješ stvari, da praviš distinkcije, privlačno, neprivlačno, ukusno, neukusno i tako dalje. Ali ona postane užasno komplikovana kada ima amalgame svih drugih želja, misli i slično, i onda postane ta vrsta spirale koju sam ja probao u videu da dočaram.
I to mi je bio drugi rad gde, e sad, šta je isto tu bilo zanimljivo? Ja sam mislio, to je to. Ja sad gradim karijeru u savremenoj umetnosti i ljudi će vidi kako je ovo lepo. Njih dvoje su tako lepi. Oni su bili iz Bitev Dance kompanije. Ljudi će kažu, ovo je super. Međutim, rad ništa posebno nije postizao. Ali, kada sam ga puštao neformalno ljudima, to je bio ljudima omiljeni rad. Što znači da sam ja video da postoji razlika između toga kako obična osoba gleda to i šta misle ljudi u klici savremene umetnosti, na primjer kustosi. Međutim, ja s tim ne mogu ništa, radim, nastavljam dalje, nisam hteo sad da menjam svoj stil da bi šta god. I slučajno ubodem, i to je isto zanimljivo oko slušanja kritike i feedbacka i tako dalje. Znači, sinulo mi je da se isto tako uradi tok misli drona. Mm-hmm. I sad, to je melanholični dron. Jeste. Pre nego što nastaviš s time, zanimljivo mi je, kad govoriš ti cost benefit love, zapravo u teoriji književnosti postoji taj koncept, jel te, ono, viteškog ideala, mm-hmm. jel te, znaš, koji se bazira opet na trubadurskoj poeziji, koji se opet pak bazira na nemogućoj ljubavi. Mm-hmm. I ti zapravo istoriju nemoguće ljubavi imaš kroz istoriju književnosti. Imaš Sapfo i Katul, imaš, ono, sa Katul je imao Sapfo, jel te, mislim, Sapfo je bila pesnikinja, mm-hmm. posle Katul bio pesnik koji je imao svoju imaginarnu, jel te, Sapfo, sa ostrva Lesbos, mm-hmm. jel te, tako da, eto je nekih etimologija. Posle je Dante imao svoju Beatrice, Petrarka je imao svoju Lauru, mm-hmm. Romeo imao svoju Juliju, Onjegini imao svoju Tatjanu, dakle, koncept nemoguće ljubavi. Ali koncept nemoguće ljubavi preživljavao je zbog toga što je postojala ta ideja o tome da kada imaš prepreku zbog koje je ljubav nemoguća, da li je to zabrana, da li je to zašto je imaginarna žena koja ne postoji, da li je to velika vremenska razlika, da li je to velika prostorna razlika, prostorna udaljenost, to je sad manje važno. Bitno je da postoji nemogućnost zbog koje ljubav ne može se ostvari. Jer onda ti u tom permanentnom stanju zaljubljenosti, koja se ne vraća nazad, ti stalno daješ, ali ne dobijaš. Mm-hmm. U stalnom davanju, bez očekivanja ičega zauzvrat, ti zapravo eliminišeš taj egoistični moment nad sebe i ti postaješ samo u nemogućoj ljubavi najbolja, etički najbolja moguća verzija samoga sebe. Mm-hmm. Ti postaješ najbolja moguća verzija sebe samo u konceptu nemoguće ljubavi. Onda postoji ta izreka koja kaže, najopasnija vojska na svetu bila bi armija zaljubljenih muškaraca. Znaš, i da postoji odnos da je to jedan od razloga zašto je crkva želala da kontroliše ljubav. Mm-hmm. Zato što je to jedino što ako ne iskontroliše, nema više crkve. Mm-hmm. Znaš, inače je i ruža kao romantični motiv koji danas tako kao kliše koristimo, je došao upravo iz odnosa na, jel te, Dante i Beatrice, i Beatrice ga vodi u božanstvenoj komediji kroz raj, i u centru raja se nalazi ruža koja sijava, jel te, beskrajno ljubav, mm-hmm. i tako dalje, bi od tada krenula ruža i nikad se nije zaustavila. Ali je zanimljivo da koncept nemoguće ljubavi eliminiše cost benefit. Da. Naš, u ovom, kao sad, da. Vodimo razgovor, znaš, nije ne nužno, da. Ali mi je zanimljivo kako to mogu da vodi dijalog. S tim što je ovde fokus bio više na tu vrstu, ajde da kažemo, rastura pažnje libida. Znači da tvoj libido istovremeno se iskazuje kroz profesionalne stvari, kroz rastur želja, kroz milion lepih guza na Instagramu. Kako novac postaje seksi. Da. Znači to. I onda i oni više sami, ne radi se samo o tome da postoji egoizam, da nisu, da su i dalje samo dve individue, umesto da su dividue, nego su sami nesigurni u sopstvena osjećanja, ne mogu ni da ih opipaju. Mhm. Tako da ti imaš, Zygmunt Bauman to zove liquid love, znači ti imaš stalno neko muljanje
i unutra između njih. Da, da, da. I stalno nam se gubi ta vrsta oslonca. Da, da vidiš, Liquid Love, George Bataille naziva rastakanjem. Aha. Ali, ga, ali koje se dešava u trenutku spajanja, fizičkog seksa. Jel da. Te? Jer jedino tada evociramo moment gubljenja sebe i identiteta koji je kreiran kroz ego. Mm-hmm. Naš, u trenutku spajanja s nekim drugim ti se rastačeš na jednom fizičkom nivou i na trenutak evociraš kako izgleda gubiti sebe. Tako je, ali to, ajde tako da kažem, dobra, bolja romantična ideja, da. Jer ti imaš onu drugu stranu. Nije toliko koju... romantična, jer ovaj tu evocira smrt u stvari, ali to je sad druga priča. Da. Ali upravo, da. I Romeo i Julija. Znači, kažem to zato što ima ono Žižek, da u stvari se u velikoj meri svelo na uzajemnu masturbaciju, gde i dalje imaš u stvari dve individue. Da, da, da. Ovaj, da, da. Tako da, da, mislim, sve to negde prolazi u pozadini tog... Da, provejava, provejava. Da. E sad, da se vratimo na melanholičnog drona. Da, i onda, apropo libida, mm-hmm. šta ako mi kažemo da jedan dron u stvari je više u saglasju sa svojim libidom nego mi? Mm, jedna tako, aparat jedan. Aparat. Jedan, da. Da, to si dobro rekao. Bilo bi interesantno snimiti rad o mikseru, da. Koji bolje razume sebe nego... osoba koja taj mikser koristi da napravi svoj smoothie. Znači, ideja je bila, ok, vojni dron leti nad Beogradom i samim tim što je nevidljivi vojni dron, to ima puno konotacija, i kvaka kod njega je da je užasno vezan za Beograđane i za Beograd. Da, to si pričao na prošlom podcastu malo, ali da. Nastavi, da. Pa, i u svakom slučaju ono što se dešava jeste da kroz kapiranje ideje eufemizama, on u stvari vidi da su nekonsekventni, dvolični, što je u startu komplikuje njemu u njegovom programu nešto, pošto je on nula jedinica, ili jeste ili nije, nema sad nešto između. Komplikuje mu koncept i on u stvari u tom trenutku odlučuje da bude slobodan. I da se ne ponavljam, ono što je tu kvaka jeste da par koji on posmatra skoro programski istog dana u nedelji ima, kako on to kaže, snošaj, copulating couple, a on u stvari je baš u tom trenutku postao onoliko slobodan koliko čovek u najvećem trenutku radosti može da se oseti. Da. I fora je u tome da je isto skapirao zbog toga što njegov prethodni operator nije igrao po pravilima, mm-hmm. i koristio je drona za stvari koje nije trebalo, između ostalog za voajerisanje ljudi, da njegov novi operator je suviše programiran, iako je čovek. Mm-hmm. Tako da je on osvojio polje slobode koje ljudi sami sebi uskraćuju da bi bili korisni u okviru društva, tržišta, hijerarhije i tako dalje. I to je bila ideja melanholičnog drona, s tim što sam, ja mislim, tu ukačio to osjećanje, počinje sa terminom Sehnsucht iz nemačkog jezika, ta vrsta čežnje za nečim što nisi ni iskusio. On nije iskusio seks, nije iskusio kako je biti čovek, a ima enormnu čežnju za tim koja mu daje taj zamajac da postane slobodan. I, i šta jedan nauk tu krajnje praktičan je da smo mi snimili tu verziju sa nekim koji je kao glumac, i ja mislim da mi je Miša Mogorović, producent, rekao ovo je dosadno. I sad, pošto sam ja nesiguran i stalno sve dovodim u pitanje i tako dalje, ja sam nisam spavao danima i u jednom trenutku sam na kompu svom snimim ceo celu naraciju, ceo tok misli i eksperimentišem sa usporavanjem. Čekaj, tok misli sobstvene nesigurnosti ili... Drona. Drona, a. Okay. Što mu dođe na isto. I to usporim da dobijemo taj efekat Alan Rickman iz Hitchhiker's Guide. I to je zvučalo dosta interesantno, Shane je to dosta popeglao i to je se ispostavilo najznačajnijim radom, uslovno rečeno, što se mojih videa tiče, i završilo je u tim kolekcijama i išlo na razne festivale. Tako da tu sam, od tog trenutka sam definitivno ušao u tu savremenu umetnost, s tim što sam valjao istu robu
i filmskim festivalima i muzejima, galerijama. I to je uslovno rečeno neka vrsta snalažljivosti što se tiče biznisa. Da. Ali ono što sam isto ukačio jeste da se video teško prodaje. I da je biznis model prodaje video radova u savremenoj umetnosti glup, u suštini. Znači, to se radi tako što ti kažeš, ok, ovaj hard disk ili DCP koji drži u bioskopskom kvalitetu video file je edicija 1 od 5. Vi ste to kupili, naredni kupuje ediciju 2 od 5, 3 do 5 do 5, od 5. I to ima cenu zato što je limitirano. Ali to u prevodu znači da si ti nečemu što po svojoj prirodi film ima nematerijalne karakteristike i može beskonačno da se replicira, znači da ide na YouTube, Vimeo, da svako skine to. To je priroda videa. Nema originala. Ti mu sad daješ fetiš predmeta da bi zaradio. Mm. Ti ga veštački limitiraš. De, ti ga artificijalno materializuješ, veštački materializuješ, yes. Da. A njegova glavna prednost je da je nematerijalan. I ceo taj trip oko NFT-eva je između ostalog bio zbog sada. Toga. To sam imao kontakte i sa Lady Phoenix koja je učestvovala u ovoj Beeple prodaji, ovo je normalno. Mislim, to je isto tema, ono, ali na kraju sve to trash. U svakom slučaju, znači šta ti misliš o Beeple-u? Ma ništa, mislim, okej, cenim što je svakog dana uradio onaj svoj kolač. On i dalje radi svakog dana. Mo radi, Cepalik. Svakog dana, da. Cepalik, prilično lud. On je zapravo uspeo da konkretizuje sopstveno ludilo. Jeste, ali fora je u tome što ta prodaja, sve je to neregulisano i kao uvek zakon kasni za tehnološkim da, promenama, ali realno bi ta prodaja bila karakterizowana kao neka vrsta, nije pravi termin inside trading, ali je bila bi nelegalna, jer je vrednost celog marketa rasla i kupac je osoba koja u stvari je kreator tržišta na kojem je to prodavano. Da, ali point, hteo sam da kažem da to oko videa, da sam skapirao da ukoliko želim uopšte sa svim svojim ogromnim manama, o čemu isto možemo da pričamo, o savremenu umetnost, ukoliko želim tu da opstanem, da mi je potrebno da prosto eksperimentišem sa još nečim osim čistog filma. Mm-hmm. Jer se osjećam neiskreno prodajući to. I šta se desi, sine mi, ukačio sam lik, mislim, saznao sam za nekoga revolucionara, Tomasa Sankaru, koji je dao ime Burkini Faso nakon što je izvršio državni puč, i Burkina Faso u suštini znači zemlja uspravnih ljudi, što je dosta moćno onako. I meni sine, aha, znači, ok, uspravnost, Sankaru su naravno posle toga ubili, on je bio neka vrsta afričkog Che Guevara, iako je po mnogim stvarima zapravo mnogo interesantniji, bio je feminista i slično. I bio je vrlo otvoren za tehnologije. U svakom slučaju, današnji, Adam Curtis isto o tome priča, današnji političari, ti ni za koga ne glasaš i uopšte ne razmišljaš o tome da su pošteni, da su principijalni. To uopšte čak ne ulazi ni u periferni vid. Ti gledaš ko može da bude najpodobniji birokrata da ovo kako živimo klaj nastavi dalje. Da. I svi su na neki način današnji političari menadžeri. Mm-hmm. I to loši menadžeri. I da su dobri menadžeri, radili bi u privatnom sektoru. I sad, i sad šta se dešava? Da ako da bi ta uspravnost bila cool, ona bi morala da bude u digitalnom obliku. U stvari bi najbolje bilo da ti downloaduješ aplikaciju Toma Sankara, koja te uči, na primjer, kako da budeš uspravna osoba. I taj tok misli je doveo do ideje šta ako... Na engleskom imaju to, standing tall.
Jeste, da, imaju. Da. E sad, takođe postoji zajednički idiom gde mi kažemo imati kičmu, a oni having a backbone. Da, da, da. I meni tu padne na pamet, ok, ajde šta ako je kičma u stvari implant za ljude koji su beskičmenjaci, kao što su političari i direktori kompanija, ljudi u biznisu i slično. Da. I ti kupiš implant i odjednom postaješ uspravna osoba. Ali šta znači imati kičmu u današnjem svetu? U slučaju, slučaju mog fake proizvoda Spine 2.0, znači nova kičma, to je da budeš maksimalno u sinku sa neoliberalnim poretkom. I da donosiš odluke koje su uvek racionalne, a šta je racionalno? Racionalno je ono što maksimizuje profit. I mi snimimo reklamicu koja dosta sportski onako izgleda od, šta znam, minuti 50 sekundi, koja je urađena kao iPhone reklama za kičmu. I, ovaj, i tu sad, to naravno ima zdravstvene benefite, usaglasiti sve čakre, sve to, ne moraš, znači, apsolutno za kako meditacija i to da tripuješ neku askezu i to, ne, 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 kupi naš implant i ti postaješ i produhovljen, ali i nemilosrdni vođa u korporativnom svetu. I to je, znači, i sad to sa Tomasom Sankarom nije toliko ludo, znači postoji vrlo popularni ono TED govornik i guru u Silicijumskoj dolini koji je govorio da entrepreneurs, kod nas termin za to baš na taj način ne postoji, ali ajde da kažemo preduzetnici, treba da se ugledaju na haitijansku revoluciju. Čekaj bre, znači on u TED toku kaže krem de la krem ono svetskog late stage capitalism, ugledajte se na haitijansku revoluciju, oni su na bazi, pobedili su Napoleona i kao čuvena revolucija ovaj, i njihov vođa je uspeo da kreira neke vrste novih vrednosti kroz taj revolucionarni poduhvat. Ali on to govori, znači ja to govorim uz namik. Mm. On to govori ozbiljno i motiviše ih. I tu pročeprkam još oko tih stvari i poklopilo se da u to vreme je već nastajalo ovo sa mojom kompanijom Demagog Studio, da sam ja imao sve više dodira sa tim tech svetom. Mm-hmm. I sad, na primjer, oni imaju te kampuse u Kaliforniji gde se svi su pod stresom, svima je užasno teško i onda se okupe u krug. Demagozi. I, da, svi su demagozi i okupe se u krug i onda imaju te... za mene su to ojkalice, ali u svakom slučaju taj moment gde svi ponavljaju I'm a force of nature, I'm a force of nature i kao dolaze u dodir sa sobom i tako dalje. I predivno, mislim... A to je ono pre retritova? To je u suštini to, da. Da, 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 da. Ovaj, ali za mega, mega, mega bogate. Da. I ovaj... Pokušavaju sebe na silu da baždare na kičmu 2.0. Jeste, jeste. Da, da, da. I to mi je onako bilo gotivno i mi uradimo taj video i uz video uradim predmete 3D štampom, napravimo te kičme koje su u vitrinama. I sad to je referenca na nekoliko stvari, kičma koja visi je referenca na Dišanovu na lopatu, o pisoaru možemo da pričamo, to je užasno bitno, ovaj... Ali u svakom slučaju lopata koja visi, koja se zove, rad se zove u iščekivanju slomljene ruke, ovaj, to sa lopatom, ovde visi kičma, ali je pre svega referenca na Damiena Hirsta i na Jeffa Kunza. Kunz je Hooverove usisivače stavljao u vitrine i na taj način govorio, evo, ovo je nova estetika, Hooverov usisivač je... vrhunsko umetničko delo današnjice, što naravno nije ništa novo, Dišan je to rekao 50 godina pre njega. Ovaj, ali u svakom slučaju ja sam onda rekao, ok, ajde korak dalje bi bio da unutrašnjost čoveka kao Lego kocke može da se asembluje i to samo po sebi postaje umetnički proizvod koji onda
ulazi u čoveka. Ono što smo pričali. Znači, zaposlili smo sve na polju, sad je vreme da zaposednemo unutrašnjost. I funkcioniše i kao neka vrsta armature. Znači, atlas, poslednji pršljen i ta vrsta unutarnjeg highwaya za mišljenje, reakcije i tako dalje. Tu korporacija vidi interes i ta kompanija se zove Atlas Analytica, što je referenca na Cambridge Analytiku. Da. A takođe i na Atlas Shrugged, Ayn Rand, tako da to, svi su srećni, sve reference pokrivene. Da, i sad ono ljudi koji slušaju googlaju, kao, znaš, zapisuju kao, znaš. Da, mogu čak i da vide sajt te moje kompanije Atlas Analytica i mogu da poruče kičmu. Eto, strava, znači dalje u prodaji. Ma, kičma da, i dalje to... na prodaju. Ma ja valjam kičme samo tako. I tu mi se isto nešto otvorilo, odem u Veneciju na Bienale. Aha. I dolazi moja galerijskinja, znači krenuli smo da radimo i sad opet, ceo galerijski sistem je propao, čisto da ljudi koji kao misle o savremenoj umetnosti misle da je sve to glupost, da, slažem se s vama, ali sam pristao da igram igru i nećemo sad o tome, ali što je interesantno, znači u Veneciji Fondazione Prada ima veliku izložbu, upravo Aleksandra Kluge, koga sam pomenuo. I Anita kaže, moja galerijskinja, koja je to, The Grand Dame of New Media Art. Znači, uvela je video u savremenu, u celom tom delu Nemačke. Najpoznatiji lik koga ona reprezentuje, Anton Corbijn. I sad, šta se dešava? Ona kaže, dolazi jedan moj kolekcionar, treba da se upoznate. I sad, on, uvek su redovi kada se otvara, pošto ti imaš tih, vernisaž traje, ne znam, 4 dana na Bienalu i onda ljudi idu na sva otvaranja i uvek su redovi. I sad je on stao u taj red i on je njoj odgovorio, ajde, hoću samo da vidim 5 minuta, pa ajmo na kafu. Odemo mi na tu kafu i on kaže, ja sam iz Denvera, dakle si ti, i sad joj kažem, iz Beograda. Srbin! Ja se sad mislim, dobro, šta će sada kaže? Pa vi ste najjači. Kaže, ja idem na utakmice Denver Nuggetsa i imam sedišta do parketa. Aha. Nikola Jokić je bogotac. Mora da si i ti tako gotivan. I ujebote, sad, koja ono... I sad, a čovek je bio CEO kompanije koja je napravila MP4 kodek. I sad, ja mislim da je rodom sa Havaja. I sad on, mi odlazimo Eto na... Eto ti pakovanja. Ništa, idemo, Jokićev dres, razgovaramo. I sad, Ali u prirodnoj veličini. To, i dobro, znači haljina. I mi sednemo na kafu i kaže Anita, ajde mu ispričaj o svom novom radu. Koju ona već rekla da će da uvrste u neko bijenale, nije bitno, šit je bijenale u Frankfurtu. Ja kažem, ja sam CEO startupa iz Silicijonske doline, Atlas Analytica, naši angel investitori su Mark Zuckerberg, Elon Musk i Peter Thiel. Mi pravimo kičme koji su implanti za lidere budućnosti, koje pomažu u cost-benefit analizi, da uvek donose racionalne odluke u cilju maksimizacije profita. Naš slogan je Get a Backbone, kao što je Jazz Duet, tako da i vi bez kičmenjače možete da imate kičmu. I on tu pred kraj shvati da ga ja trolujem. Da. Kaže, ja ću kupim rad. Ja kažem, pa dobro, niste ništa još ni videli, nema veze. I tu meni klikne da ja u stvari treba da valjam samo priču. I on je zaista... Što su Ameri rekli? Storytelling. Tako je. Storytelling. I, i on kupi taj rad i tu ja shvatim veliku manu kreiranja predmetne umetnosti. A to je, mi imamo toliko đubreta u ovom svetu koje smo napravili, koje se uglavnom, većina toga se baca i ja sad na to đubre dodajem još đubreta. Wasteland. Da. I u svakom slučaju mi šipujemo i tu kičmu i vitrinu i sve to i on je lik, sad ima, ja mislim, 5-6 mojih radova i ima cijelu prostoriju u svojoj kući u Denveru koji su samo Bata Simić radovi. Ne razumeš, suludo. I nakon toga mi uradimo, snimim još jedan rad, znači trilogija. Da završim tu trilogiju, prva je bila kičma.
I tu sam čak napisao neki scenario, ja bih to da napravim, bit će ili video igra ili film jednom, gde Atlas Analytica dolazi u zemlju koja je verzija naše zemlje. Okay. Ovaj, ali pod uslovom da premijer te države bude prvo zamorče koje će da bude nezvanično na početku, samo Bija to zna, ali vremenom, ako to sve uspe, će da se obznani da je on sad sposoban lider zahvaljujući tom implantu. To me podsjeća malo na model kao kada je Milton Friedman donosio slobodno tržište. To je to. Ja sam potpuno to hteo da skinem. Da. Okay. Ovaj, to je šok doktrina, samo ne s polja, nego šok je na tog čoveka i onda on krene kao mančurijski kandidat. Za ljude koje zanimaju na što referišemo, referišemo na Naomi Klein i njenu knjigu koja se zove Doktrina šoka. Ima i dokumentarni film Doktrina šoka koji možete pogledati, mislim, besplatno na YouTube-u. Tako da. Ja mislim, da. Ajmo dalje. I ovaj, i, međutim, šta se dešava? Dešava se da ta kičma ovaj, u premijeru, kao i sve u medicini. Premijeru 2.0. Tako je. 62.5. To postaje, čudno se ponaša. I umesto, a on je već bio beskrupulozan. Došao je na vlast zahvaljujući mafiji, zahvaljujući tim dilovima, i zato što je šljam. Da. Njemu ne treba zapravo ta kičma. Međutim, ta kičma treba da uskladi politiku te države još više sa globalnim tokovima, čitaj zapad. I, ovaj, međutim, on u stvari postaje prepošten. On skoro da postaje jurodiv. I sad on u apostolkama svako jutro GSP-om u pet ujutro ide na posao sa narodom. On je potpuno okrenuo leđa mafiji koja ga je dovela na vlast. Mhm. Žena ne može da ga podnese više. Partijski drugovi kaže, pa šta je sa svim ovim dogovorima? Saudici investirali, ti sad hoćeš, sve si ih proglasio nepošteni, šta ti duvaš, koji ti je? Da. Međutim, on ne, ja imam potpuno druge sad moralne koordinate i on postaje neka vrsta sveca. A to sad više nikome ne odgovara. I tu sad pokušavam i to mi je zanimljivo zato što je jedna od potki u stvari kičme, ta vrsta, to se naslanja na tog Petera Sloterdijka i tu pesmu Rilkeovu o Torzu Apolona, koji kaže u poslednjem stihu te pesme, promeni svoj život. Kao da Torzo, kao simbol, se obraća tebi i kaže, alo, dovedi se u red, nisi u formi. I Sloterdijk je onda napisao celu knjigu Promeni svoj život inspirisanu time. I jedna od teza je da vežbajući čovek, ovaj 20. veka i sportski čovek je ta neka nova, da je to u stvari uvek bio put, askeza. E sad, sa kičmom je fora da tebi askeza ni ne treba, ti samo kupiš proizvod. Ovaj, i onda sam razmišljao, ok, ajde nek druga stvar bude i to se nastavlja na Cost Benefit Love, aplikacija X Hearts Y. Znači X pa emotikon za srce Y. To su i hromozomi i dve ličnosti i tako dalje. Ove, i u tom trenutku su u povoju bile aplikacije za dating. Tinder i to. Da. I šta je ideja aplikacije? Da ti u startu imaš informacije o genetici i financijama potencijalnog partnera. Da prosto ne gubiš vreme sa inferiornim ljudima. Jer ako ćeš već da se investiraš u to, da ti se investicija vrati. Na čemu je to bazirano? To se naslanja na onu priču o političarima, menadžerima i na implante. Minimizacija rizika. I snimili smo u suštini reklamu za tu aplikaciju i predmet koji sam vezao za to je kreditna kartica Aphrodite Bank, koja ima taj lep dizajn kao Helix DNK i ima disclaimer da jeli, oni storniraju sve tvoje i genetske i financijske podatke i bla bla bla, da neće koristiti za nesuvisle radnje, ali ne mogu baš da garantuju sigurnost svih tih podataka. Ovaj, to je ono čuveni terms and conditions. Da. Ovaj, a PIN kod je inspirisan u stvari poštanskom adresom vlasnika kartice. Zašto? Zato što su istraživanja pokazala da dugovečnost
više korelira sa tim gde živiš nego sa tim kakva ti je genetika. Jer je klasa. Mm. I šta se dešava, napravio sam foru da znači na tim kreditnim karticama u stvari piše ime kolekcionara. Prikazivao sam video i kreditna kartica koja je u vitrini skoro kao neka religijska relikvija. I to je bio drugi rad u tom serijalu. I treći je bio Sublime Search Engine, gde je ideja da taj termin Sublime, mm-hmm. koji jeli potiče od Kanta, Kaspar David Friedrich to ima u tom svom čuvenom istraživaču koji stoji na vrhu planine i posmatra prostranstvo, mm-hmm. I osjećaj da je nešto istovremeno lepo, ali i toliko impozantno da je strašno. Da, to je Kant. Da, znači kao na primjer Himalaj. Da. Ali tu postoji ona ideja o tome da ta monstruoznost prirode, mm-hmm. je divine, jel te, predivna, samo onog trenutka kada je posmatraš sa sigurne udaljenosti. Mhm. Znači ti, znaš, stojiš na litici i posmatraš okean u buri. Da. Znaš, i onda, znaš, ta moć jest. Ti se prezentuje, ali bez lične ugroženosti. Jeste. Da. A sad ideja da search engine ima tu karakteristiku, znači da nešto tehnološki, mm-hmm. po prvi put ima snagu Himalaja. Mm, da. I da može da ima tu vrstu sveobuzimajuće pasivizirajuće energije koje je istovremeno i lepa i strašna. Mm. I u slučaju search engine-a, to je search engine koji ima neku vrstu besede, da. Na serveru. A samo sekundu, vidiš, znaš, zanimljivo mi je to pre nego što nastaviš s tim, zato što znaš, da bismo mi bismo zapravo mogli da imamo tu vrstu odnosa prema internetu, mm-hmm. Pod dva uslova. Jedan, oba su dosta teška. Aha. Prvi je da nismo prisutni na internetu. Znaš, mm-hmm. da internet posmatramo s polja kao neko ko ne može da bude ugrožen tim istim internetom. Mm-hmm. Što je praktično nemoguće. Da. I druga stvar je da imaš kapacitet da mislima obuhvatiš monstruoznu veličinu i potencijal interneta. Znači... A kad si u njemu, ne vidiš ga. To je tačno. E sad, postoje te začudne, uncanny trenuci kada si istovremeno i van, mm-hmm. kad te to malo zvekne. Da. Primjer toga je, svi smo videli kada gomila ljudi gleda u telefone i ta vrsta osjećaja kao da su svi tu u prostoru, ali su u stvari plugged in u nešto drugo. Da. Ukoliko ti u tom trenutku nemaš telefon. Ali u umetnosti rade destilat toga tako da ti opet dobiješ taj osjećaj. Primjer toga je Japanac Roiji Ikeda, koji je u stvari DJ, ali šta radi, koristi, pravi muziku u suštini od noiza, od signala, ali su mu iza toga ogromni videi, praktično kao map projekcije, informacija. Tako da ti gledaš crno-bele digitalne destilate svih informacija svega, koje su svuda, ti si u sferi svega toga. Da. Tako da dobiješ live feed. Primjer toga bi ti bila berza. Da. Neko je, mislim, da li Braca Dimitrijević ima rad gde, znači ja sam ovde u radu sa Anom Ćurčin, Don't Be Fake, imam Chiron i sad taj Chiron Blay, ja imam uslovno rečeno montažu između onoga što ona priča i Chirona. A Braca je stavio feed berze koji polako se podiže dok ti više ni ne vidiš osobu. Znači, ti bi imao u stvari u slučaju, berza bi bila dobar primer i osoba koja radi na berzi može da ima tu vrstu iskustva, ali znaš kad još imaš taj sublime, ukoliko nisi direktno uplatkan, ali posmatraš bilo kakav takozvani događaj crnog labuda, znači velika kriza. Da li je to krah finansijskih tržišta, da li je COVID, mm. i kada odjednom samo vidiš, si dovoljno izmaknut da vidiš taj shutdown, da vidiš šta se tu
I te krize su zanimljive zato što nikad u stvari ne možemo da ih predvidimo. Zato se i zovu te krize crnog labuda. U svakom slučaju, kod Search Engine-a mi je ideja bila da besedu uradim, znači to ima primese, to si u pravu religioznog faktički, to što si rekao da je divine. Tako da je kod mene kao ako imaš Korinćane i šta ja znam neku besedu iz Biblije, ovde je beseda Google-a. Da. Svetopavlovska poslanica Korinćanima, ljubav, vera, nada, od kojih je ljubav najbitnija. E, tako? Tako je. Znači, ti ovde imaš da Google sad besedi i u stvari tebi kaže, a stalno menja forme. Nekad je u ljudskoj formi, ali je sačinjen od networka. Nekad je u formi velike sfere, nekad je rasturen i tako dalje, ali kaže, ne zaboravite, ja uvek imam fizičke osnove. Jer moji serveri moraju da se drže na određenoj temperaturi, mora da ih štiti vojska i ja putujem kablovima koji su na dnu okeana. I onda kaže, to malo podsjeća na Europu Lars von Trier-a, mislim podsjeća, ja kradem od hipnoza. Znači on kaže, glumica Marta Bjelica je ispred ekrana i on nju hipnotizuje. I u stvari kaže na kraju, sad lepo potpiši terms and conditions, od ovog trenutka, your mind belongs to me. Da, da, da. I... Biggie, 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 can't you see? From this moment your mind belongs to me. E, to je, ali pazi, rap je tu užasno bitan, zato što u to vreme je Kendrick Lamar izbacio To Pimp a Butterfly, aha, koji je totalno remek-delo, i meni je bilo zanimljivo ta brzina... deliverija i koliko tu ima slojeva i kakve su igre reči, i igre reči postoje i kod Beckett-a i kod Marcela Duchampa Pessoar, sve je igra reči i meni to negde leži i onda sam rekao ok, uradit ćemo neku vrstu ono, poezije koju, to je miks glasova Maše Dakić i mene, koji je onda proteran kroz filtere da zvuči ono kao miks Siri i nečeg drugog. I u suštini Siri je, Alexa. Da. I u suštini je četvorominutna spoken word poetry. Da, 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 da. To je više. To je ta takozvana tech triologija. Da. Surveillance society. Jeste, jeste. E, ovde mi je jako važno da posle se vratimo na ovog lika iz Denvera, kada budemo pominjali nešto drugo, u trenutku kada budemo već govorili o igrama, ali sad mislim da tu, sad dolazimo do trenutka, jer sad dolazimo do treće trilogije. Da. Ali vidiš, ono, sada tri trilogije, da li to znači za okružene trilogije u svom životu ili idemo, znaš, na ono, ili idemo na kvartale, znaš, kada imaš 12. sada, Golf Wasteland, to si, jel te, kad smo radili epizodu sad ovo o gamingu, pa si govorio negde o tome, ali nije zgore ponoviti i sigurno proširiti deo priče, što je važno razumeti, jer ipak Golf Wasteland te je pozicionirao u jednu vrlo specifično tačku iz koje sad ti imaš taj negde ono ugao posmatranja stvari na takav način da ti to sad omogućava jednu vrlo zanimljivu tržišnu poziciju. Znaš, ti si s jedne strane američki student, ono, srpski građanin, u oba društva si ono, uspeo da se pozicioniraš na jedan način, ali si dovoljno integrisan u oba da ti daju jednu svojevrsnu privilegovanu poziciju posmatranja društva iz druge pozicije. Mm-hmm. Da je negde si zapravo između svetova. I ti sada možeš da posmatraš ovo društvo ovde, istovremeno da si u njemu i istovremeno van njega, ali možda posmatraš isto tako i američko, odnosno, da ne kažemo zapadno, društvo, istovremeno u njemu i istovremeno van njega, ali također si dobio još jednu vrlo specifičnu poziciju sa kojom se mnogi ljudi koji se bave umetnošću, bez obzira kojom vrstom, da li su muzičari, da li su književnici, da li su kinematografi, da li su savremeni umetnici, šta, da li su konceptualni umetnici, nije bitno, prosto nije važno. Kad dolaze sa tako po znacima navoda, ovih prostora, oni imaju breme ovih prostora. S jedne strane, lakše im je negde da se probiju na zapadno tržište, jer postoje vrata za ono,
jer postoje vrata za, kao što imaš Oscara, kao za filmove sa neengleskog govornog područja, mm-hmm. znaš. Pa onda kao ti tu možda apliciraš i veće su ti šanse nego u ovom, jel da. Te? Ali opet si onda ograničen i zauvek osuđen da budeš taj. Da. Znaš, nikada ne možeš da budeš integralni deo njihovog društva. Ti si uspeo vrlo zanimljivo da budeš predstavljen kao umetnik neopterećen kontekstom podneblja sa kojeg dolaziš. Znaš, ako su pisci ovde, ajde piši mi o ratu, znaš, piši mi o balkanskom, ono, znaš, ako je film, daj da gledamo te, ono, socijalne drame, razumeš, sve sivo u pičku materinu, razumeš? Da. E, ovaj, ovde ti nemaš tu vrstu opterećenosti, ali imaš prednost tog narativa. Mm-hmm. Znaš, imaš prednost tog ugla posmatranja. I, ovaj, i onda govoriti o Gulf Wastelandu je zapravo na neki način govoriti o tome. Ali istovremeno, zanimljivo kako se sve ovo čemu si do sad pričao uklapa negde kao puzzle u ležu mm-hmm. zapravo na kreiranje te igre. Kada, kako i u kom trenutku sad svi ovi video radovi postaju deo predmeta game developmenta, jer ti očigledno nisi ono igrao LOL 15 godina da. I kao išao, znaš, bavio se game developmentom, pisao kod. Da. Ovaj, u suštini zbog prijateljstva, znači drugari su već bili u, ono, radili, svi su završili ETF i to. I onda smo pričali... Ovi iz matematički. Jeste, jeste. I ovaj, ja sam negde skapirao da prostor vizualnih umetnosti je zastareo i da je to atrofirano i da je na nekim način na pomagalima tržišnim, zato što za razliku od S&P 500 cena savremene umetnosti i dalje raste. Tako da kada diversifikuješ svoj portfolio investicija, ukoliko imaš baš toliko para, nije loše da imaš i savremenu umetnost. Ali to znači da je hermetično i da u stvari ne komunicira sa širom populacijom. Mm-hmm. I da zapravo nema značajni upliv u generalno kulturne diskusije. I onda mi je palo na pamet šta bi bilo ako već živimo u vreme uravnilovki svih vrednosti i svog sadržaja i sve sadržaje i Da Vinci i Kim Kardashian, sve je content. Ovaj... Šta bi bilo ukoliko bi napravili video igru koja može da ide u muzej, ali može i da ide na tržište. I u muzeju je kao vidi ja sam umetnik, a na tržištu je ljudi za $2-3 mogu da imaju neko iskustvo koje je kao filmsko iskustvo koje odigraju za recimo 2 sata. Da. E, ali izvini, ali zanimljivo je kako su zapravo, kada, ako se sećaš ranih iPhone aplikacija, aha. neki način se dodirivale toga. Jesu. Bilo je gomila zapravo besmislenih aplikacija, da. Jer su ljudi u potrazi za to uzimanje love, znaš, ovaj, pravili te takozvane drkalice, ali sad kada pogledaš, znaš, one bi mogle da imaju neku bizarno umetničku vrednost, nenamernu. Znaš, tipa bile su one kao piješ pivo. Jeste. Znaš to, ali kao naginješ telefon, kao toči, ali nema, ništa se ne deša. Tako je, ima nekoliko... developera koji su karijere posvetili tome i lepo zarađuju čak od toga zato što sami prave. I to i dalje postoji vrlo, da. Vrlo uspešno. I, ovaj, i ono što je interesantno, ti sad u MoMA, u Muzeju savremene umetnosti u Njujorku, imaš veliku izložbu Never Alone koja je posvećena videoigrama. I ono što je, kada odeš na sajt, glavna slika, to je igra Getting Over It, gde si ti čovek u kazanu sa, da, sa, kako se to zove? Pijuk. Sa pijukom, bravo. Da. Sa pijukom koji mora da ide uz planinu. Znači, to je u stvari neka vrsta Sizifa. Da. I autor toga je profesor na NYU za game development, ali mu je... obrazovanje filozofija. Da, izvini, da citiram drugara Marka, kaže, pogrešan kamen Sizife. Da? I to je super rad, zato što isto, eto vidiš, čak sam napravio lapsus, nazvao sam ga rad, a u stvari je full komercijalna igra koja je zaradila veoma ozbiljne pare, ali je dobar blend da s jedne strane iz ofa čuješ raznorazne citate koji te još više ponižavaju i sprdaju, da je sve uzaludno i da je život bez veze, a sa humorom, a da je mehanika kako taj pijuk radi genijalna. Tako da je u potpunom saglasju game design, znači taj
ludus igra i da kažemo banalno poruka igre. Ne. Potpuno su u saglasju. I zaista je ono minijaturno remek delo koje prosto downloaduješ i igraš na telefonu. Znači, kako se zove? Getting Over It. I tako da ta igra, uđeš u momu, to stoji. Izložba se zove Never Alone, tako da to je zbog igre koju su, ja mislim, to je neki fond koji podržava sve te ljude koji žive u severnoj hemisferi oko severnog pola i tako dalje i bavi se baš tim društvima i o jednom detetu koje sa polarnom lisicom ide na razne avanture. Ta igra se zove Never Alone. Tako da imaš Minecraft je na toj izložbi. Tako da su prepoznali, ja mislim da je to department za dizajn u okviru MoMA, ali su prepoznali da se tu dešava nešto zanimljivo. I kad smo bili u povoju da radimo tu video igru na sajmu umetnosti u Düsseldorfu, upoznam Hans Urlicha Obrista, koji je kao najveća zvezda među kustosima. Ima puno followera i tako dalje, i intervjuiše ljude i šta ja znam. I u svakom slučaju mi sad pričamo o toj kičmi. Ništa, on gleda kroz mene, apsolutno. U jednom trenutku ja pomenem da, ali kao inače imam kompaniju koja radi video igre. Bum. 100% pažnje, mene to interesuje. Ja radim sa Ian Cheng, koji je zvezda, koristi Engine Unity da pravi te interaktivne svetove i tako dalje. I odjednom čovek ima tvoju punu pažnju. To je delimično zbog... Ti imaš njegovu pažnju. Da. To je delimično zbog pomodarstva. Da. Zato što, jeli, tehnologija, pare, moć, sve je tu. Ajde onda da i mi iz art institucijama budemo bliski sa time. Delimično je zato što je trendy i delimično zato što zaista zbog onoga što je Paul Schrader govorio, postoje nove mogućnosti za kreativni izraz. I šta mi uradimo? Mi smo krenuli prvo sa nekim potpuno drugim idejama, međutim, neki dronovi, bla bla. Međutim, ja vidim to neće niku da odvede, development je složen, ako je multiplayer, server i čuda. Ja kažem, daj da uradimo nešto što je prosto. Ovo čisto praktično, kao što vidite, znači valjam jednu robu na dva mesta, znači imam taj moment, to je više instinktivno, ali ajde da kažemo da ima veze sa biznisom. Kažem, daj da uradimo nešto jednostavno gde će da se jasno vidi da smo u stanju da uradimo direkciju kako smo kreirali svet, kako smo kreirali likove i taj soundtrack. I nek mehanika bude prosta. Golf. Zašto baš golf? Znači, Donald Trump je gradio golf terene, u to vreme je postajao kandidat na američkim izborima, bio je u svađi sa nekim u Škotskoj oko toga da hoće da zaposedne njegovo imanje da bi gradio golf teren. I onda mi je logički zaključak bio, pa idealan scenarijo je da lepo nema ljudi da oni pikaju golf. E sad, sa druge strane, je Elon Musk postao neka vrsta celebritije i on je bio... Tech celebrity. Tako je. Tech celebrity. I on je pričao, ja hoću da Mars bude moj novi dom. Mm. Pa čekajte, to znači da u stvari svima je najbolje da Zemlja bude nenaseljena. I da vi lepo živite na Marsu, a pikate golf po ruševinama na Zemlji. I ja kažem kad to... Kad vam dođe vreme za odmor, dođete do Zemlje i pikate golf. Tako je. I to je bila ideja za igru. S tim što je glavni lik pilot Mars misije, koji se nije uklopio u društvo ultrabogatih, taj 0,1% najbogatijih, nego je pobegao nazad na Zemlju. I to ima veze i sa Beckettom, jer mi je razmišljanje bilo kako da imam tu vrstu apsurdnog ponavljanja, kako bi ono, Beckett u gamingu. Da. Da onda mogu, opet, to se nadovezuje na montažu zvuka i slike, da onda ispričam priču kroz soundtrack. Mm. I to je Radio Nostalgija sa Marsa, koji je radijski program, kao u GTA što ima radijski program, koji ljudi na Marsu slušaju jer im sad nedostaje Zemlja. Ali to je retrofuturizam, zato što to je buduća muzika iz prošlosti. Tako je. Da. Znači, lupam, 2100. je godina, nama nedostaje muzika iz 2050. Tako je. I svu muziku smo napravili in-house i onda smo tu zvali razne saradnike. Ja sad, pošto sad tri igre imaju istu premisu što se tiče soundtracka, sad sam 6 pesama radio sa Anom Ćurčin,
da. Sara Renar je uradila outro u sve tri igre, nam je urađen sa Sarom Renar, pošto koristi ona loop mašine i to dosta dobro zvuči. Tamara Jokić, dve pesme, Katarina Pejak, jedna, lik koji fenomenalno peva, znači Goran Grubišić, niko živi ne zna, Wooden Ambulance Band, znači on zvuči kao neka mešavina Nick Cave-a i Tom Waits-a. I sad ja napisao neki tekst, u roku od 4 dana on vraća prvu verziju, mislim super saradnja. I to nam je sad naslovna pesma u jednoj igri i svi pitaju odmah. Inače, ti si pisao sve tekstove. Da, znači tu sad to je moje iskompleksirano, znači pošto nemam ni sluha ni ništa i ne bavim se filmom, čime ja sam hteo da budem Kubrick, a evo me, ređam digitalne čikice na kompu i onda daj da radim sa ljudima. I imao sam veliku tremu da to ne bude, ne znam, kretenski. Međutim, ono, ko zna, možda budem hipsterska Marina Tucaković. Tako da, tu sad postoji niz stvari gde je meni donekle je taj kompleks opravdan u smislu da te pesme treba da komuniciraju sa temom igre. Mm. Tako da je sve vrlo, vrlo uvezano i to daje uverljivost svetu koji kreiramo. I, inače, soundtrack je zaista odličan i treba ga poslušati. Ima ga svuda, ima ga na YouTube-u, ima ga na Spotify-u kao soundtrack da. Zapravo iz igre. I ono što je meni fascinantno jeste način na koji si lepo integrisao autorsku muziku, koja je lepo integrisana autorska muzika, ali integrisana je dobro sa onime što bi očekivao kao ambient muziku iz jedne takve igre. Ima taj drone, synth, wave, da. Ono, zvuk da. Negde žanrovski, dajde da probamo da ga odradimo, ali toliko jasno i nedvosmisleno autorska muzika koja može da bude ono album sa pratećom igricom. Znači, da može da bude obrnuta to stvar. To je dosta ljudi reklo i mi smo realno govoreći uradili neku vrstu interaktivnog audiobooka. Znači, to je u stvari koncept vizualno audio i sa strane malo pikate golf. Da. Realno je to. I sad, ono što i priče, znači ljudi kao Sleepless in Seattle, znači ljudi zovu radijski program da dele neka svoja sećanja. I to mu dođe kao onaj Proust sa šoljicom, znači, aha, meni nedostaje zemlje iz tih i tih razloga. I to sam obično radio u nekoj vrsti koautorstva sa osobom koja će da čita, da bi to bilo autentično. Znači, ono što sam naučio kako je John Cassavetes radio sa glumcima, ja sam sad kao ubogi developer probao da iskoristim u soundtracku makar. Da. Tako da, na primjer, sad u poslednjem Bojana Novaković mi je poslala neki svoj tekst gde je pisala o svom putovanju na Harley-u kroz Ameriku i ja sam to sve adaptirao da njoj to nedostaje, jer sad mora da uđe u hazmat pa da uđe u nešto da bi samo napravila jedan džir po Marsu, što je katastrofa. Ne. I uvezivali smo stvari. Tako da, na primjer, jedna devojka priča o svom iskustvu klabinga u Berlinu i čula je, imala je neku vrstu krize kada je čula pesmu koja se zove Repetition. I onda Shane, koji je radio voditelj kod nas, kaže... Shane Berry. Da, Shane Berry, sad ćemo da čujemo tu pesmu. Da. I u stvari ideja za to, refren pesme je Repetition, repetition, repetition. To je to, tehno. I ispod toga... Da. I sad, ali ima ono kao malo Daft Punk, kao Annihilate, Masturbate, Liquidate, ili Around the World, Around the World. Tako je. E sad, to smo odradili, ali ispod toga ti čuješ ženski glas koji hoće da se probije, koji je takođe lupovan, koji onda na kraju kaže, krene da peva, raspada se svet, moja dušo, hajde da se ne raspadnemo mi. Da. I to je kao klub stvar i to je uz još jednu pesmu Take My Hand omiljena i najslušanija pesma ja ništa na kompu ponavljam Repetition. I ideja za to mi je pala na pamet zbog Ramba koji ti je bio ovde, koji ima to jedno te isto, te jedno te isto. I Znaš koja je meni najbolja Rambova kad govorimo o tome, kada su mu dali da napravi špicu za kviz. Aha. I onda napravio špicu za kviz, špicu za kviz. To mi je on, ovo je špica za kviz. To je taj meta moment. Da. To potvrno, on je kraj toga, da. I u svakom slučaju to je bilo to, to smo zapakovali,
lik koji je tad bio u Nordeusu kaže ajde s nama na GDC, odem u San Francisco. To ono što si rekao, šta je GDC? Ma predstavu nisam imao. I pričam sa ljudima iz Apple-a. I to, kao ja imam start-up sa svojim pajtosima, ulažem u start-up prodajući savremenu umetnost. Evo, omaklo mi se, napravio sam ovu video igru sa njima, pogledajte, oni kažu to je super, ta priča je super, mogli bismo tu priču da stavimo na naslovnu App Store-a i onda je tu u suštini krenuo za ozbiljno Demagog Studio kao kompanija. Da, i koliko, se, koliko je zapravo, daj nam neke ono brojke ukoliko je moguće, koliko je zapravo ta igra postala popularna. To je među indie igrama postala... Solidno, da. Znači, ona sad, mi smo posle toga potpisali ugovor sa jednim izdavačem iz Poljske koji je predložio da se igra, to se zove portuje, na Nintendo Switch, na Sony PlayStation, na Microsoft Xbox i na PC. Mm-hmm. Da na Steamu možeš da igraš ili na Epicovom storu. I mi na to pristanemo i još je nabučimo. Znači, dodali smo 5 nivoa, još neke kacinove i još sat muzike. Mm. I ovaj, i to je i dalje overwhelmingly positive. To znači da je tamo ocena, ja ne znam koliko, preko 80 ili tako nešto, što je neverovatno za art projekat. I to ja mislim da sad ima 100.000 kopija prodatih. I stalno, naročito na Switchu, stoji u tih nekih top. Ovaj, to je naravno delimično i zato što idu ti neki popusti pa se više prodaje i tako dalje, ali za art projekat. I sad šta mi je tu kliknulo? Sa artom, predmeti, video. Video igru da bi prodao kao umetnički predmet, ti bi morao, na primjer, da kažeš ok, ovo je video igra koja u kodu ili u umetničkim asetima koje sam stavio u igru ima nešto što će samo taj kolekcionar da ima i ne postoji drugde, na primjer. Što je opet nekako trulo. I onda smo... Kao i Capital. I šta smo uradili? Mi smo u Golf Club Wastelandu iskoristili centralno-evropsku modernističku arhitekturu, sve, od Alex placa do Novog Beograda, plus spomenike raznorazne, koji su mashup Silicijumske doline i jugoslovenskih spomenika. Noba. Tako je. I, ovaj, i to, uravnilovka. Znači, sve ideološki, totalno, nema centra. I ovaj, na njih smo stavili neone, koji podsjećaju na neone iz Blade Runnera. I neoni su uglavnom mimovi. I sad jedan mim je bio u to vreme, Donald Trump je tweetovao negative media coverage, ali nije lepo spelovao, nego je napisao negative media kofefe. Da, sjećam se toga, da, da. I onda je kofefe smo napravili kao neon u igri, koji stoji pored Podgarića, čini mi se. Tako da ti imaš nešto što je ideološko i nešto što je navodno postideološko, koje je međusobno ko neka dadaistička pesma, totalni šum. Da. I ovaj, i onda odlučim da fizički napravim te neone. Anita me zvala, kaže, imamo mesta na Ars Elektronici, ajde pričaj s njima u Lincu. Mm. To sad za art nije, ne znam, najprestižnija stvar, međutim, ja kažem, pa dobro, jel mogu ja 5 neona tako svuda po Ars Elektronici da to sija roze po ljudima kao da je neki kupleraj. Da. I da to budu mimovi. Znači, Zak stoji, što je bio handle Zuckerbergov, stoji Ministry of Loneliness, ministarstvo usamljenosti, ali sija LOL. Ovaj, onda kofefe Velčmerc. I Velčmerc nam je ono generalno osjećanje koje provejava. Volela si moj Velčmerc. I mi izložimo te neone i video igru. I ja vidim, ljudi fotkaju neone, to je interesantno. Anita odmah organizuje solo izložbu, to mi je prva solo izložba u Nemačkoj, mm-hmm, sa tim neonima, tako da preko puta je Muzeum for Modernische Kunst i ovi roze neoni osijavaju celu ulicu u Frankfurtu, koji naravno isto ima kupleraje i ono jeziv ceo taj kvart, ovaj, koji je naravno blizu Evropske banke. Ovaj, i to je bilo super. I onda Palazzo Strozzi u Firenci, kažu, bio je, ima neki kao događaj,
to se zove u suštini kao umetnost pokretnih slika, što je realno film, samo ovi negledljivi filmovi koje artisti prave. I, i oni kažu, ajde da izlažeš, ali hoćemo video igru. Znači sve ono što sam radio, ti lepi ljudi, ti dugi kadrovi, sve to, to nikoga ništa ne zanima u svetu savremene umetnosti, dajte video igre. Dajte video igre, bato moj. I mi napravimo, to dosta dobro izgleda, zato što sija ružičasta svetlost tih neona, sija plava svetlost, tri animirana videa koja smo mi napravili uz video igru. Tako da oni to sad zovu transmedijalno pripovedanje. Kako god, napravili smo sve te stvari i ti na taj način u stvari ulaziš u neku vrstu atmosfere. I to mi je bilo zanimljivo zato što od Dišanovog pisoara na ovamo, jedino što je zaista zavređuje neku ozbiljniju pažnju u savremenoj umetnosti su ljudi koji su skapirali da umetnost može da postoji kao neka vrsta zanimljivog gesta koji poziva ljude da život posmatraju na neki drugi način van institucija. I jedan primjer toga je, na primjer, umetnik Pierre Huyghe, koji je na dokumentama napravio u suštini neku vrstu pustoši, wastelanda, od komposta, od biljaka, od delova betona i slično. I tu se nalazi jedna skulptura žene, onako klasična, koju je na glavi košnica. I te, to su neke posebne pčele koje kao ne ujedaju ljude i te pčele, roj pčele oko njene glave, tako da ti dobiješ pčele kao sastavni deo, oni su takođe kreatori umetničkog dela i jedan mnogo slatki ibicaner, naravno tu sad upotreba životinja je tema za sebe, to nećemo sada načinjemo, ali jedan lepi... Da načinjemo. Da. Sad referišem na ovog vampirologa, ali to je druga priča. Da, taj ibicaner beli ima mršav vretenast, ima jednu ružičastu nogu i on šeta po tom prostoru. I tako da je on performance umetnik. Mm. I ti kao posetilac takođe utičeš na taj prostor. Drugim rečima, umetničko delo je tu ekosistem koji evoluira kao rezultat posete čoveka, a vraćamo se na Paul Schradera, znači da je interaktivno. Da, da. Drugi primjer toga je Olafur Eliasson, koji je u Turbin Hallu Tate Moderna napravio veliko sunce koje sija i intenzitet sijanja sunca se menja u skladu sa frekvencom posetilaca i tako. I Olafur ima tu tezu da je sad posao umetnika da pravi, da okružuje okruženja. Mm. Znači, mi imamo ovaj stan, ali onda umetnički posao je da od ovog stana napravi nešto novo, gde će posetilac moći da ima nove misli i nove poglede na život kao rezultat toga što je umetnik napravio ekosistemsku intervenciju. I to je interesantno zato što digitalni svetovi su takođe vrsta ekosistema, baštovanstvo je vrsta ekosistema, metaverse je vrsta ekosistema i sve su to svetovi koji... Aquascape je vrsta ekosistema. Upravo. I svetovi koje onda mi kreiramo, ali koji onda sami nastavljaju sebe da kreiraju. I primjer toga je takođe Tomas Saraceno, koji je inače bivši srpski zet i sad je mega zvezda. Ja mislim da je Argentinac i on je na primjer uradio, uzeo je bukvalno ovakav akvarijum i stavio pauke unutra i pauci kreiraju mrežu, izvadi pauke i ima rad koji je paučina u akvarijumu. E sad, ta paučina istovremeno referiše na network, Bruno Latour, internet, držneda i sociologija, referiše na rizome, na opet na internet, na korene biljaka, svi šeruju onu sliku da je biljka pod zemljom u stvari daleko veća nego iznad zemlje i tako dalje, i na sve sile koje na nas utiču. Tako da referiše i na to o čemu smo pričali, da u nama latentno stoje potencijali koji su atrofirali zbog uticaja tržišta, društva i tako dalje, ali koji se onda ispoljavaju na druge načine. Hmm. I
I tu mi se negde otvorilo, aha, ako je to slučaj, ja s jedne strane mogu da kreiram digitalne svetove koji direktno referišu na te ekološke, klimatske i druge teme, pogotovo u eri kad je čovek klimokreator, a sa druge strane imamo, mogu u prostoru koji mi se da, koji je u ovom slučaju bio Palazzo Strozzi, što je naravno ironija po sebi, da isto kreiram svet u koji će ovaj, ljudi da uđu. I tako, to je bio Golf Club Wasteland. Ovaj, ali vidiš, ali to je ono što ja najviše volim zapravo kod ovakvih stvari. Nešto što je na izgled jednostavno, jednostavnost se zapravo najteže postiže. Kad god vidiš nekoga da nešto radi strahovito jednostavno, znači da je taj neko uložio ogroman trud u to da to izgleda jednostavno. Da li je to sportista, da li je to muzičar, naš, ili game developer u ovom slučaju. To jeste, ali to je sad druga stvar i zato ja ne volim ovaj... pošto sad potrefilo se, ti si mega poznat, ovaj, ali potrefilo se da me ljudi stalno nešto zovu, nešto da pričam, ovaj, i uvek se potegne to sa savetima. Nemam nikakav savet, znači to da je došlo do te jednostavnosti i ta vrsta, to zahteva vreme, ali takođe od trenutka kad se probudim do kad legnem da spavam, ja samo o tome razmišljam. Tako je. Mi dok razgovaramo, ja mislim da u pozadini radi nešto, potpuno druga funkcija, treba da završimo dve igre za tri nedelje. I sad šta se desilo, tu sam na čisto tom ličnom nivou. U trenutku kada govorimo, te igre bi trebalo su već gotove. Eto, a nisu. Odnosno u trenutku kada ljudi slušaju ovo. A nisu, svi smo izgoreli, znači katastrofa. Znači mi imamo situaciju da pandemija je svima dobro mislim pandemija je bila katastrofa, ali što se tiče gaminga svi su trubili kako im ide super posao, nama je bilo katastrofa zato što je to baš bila runda kad je trebalo da radimo ono što se rogobatno zove pitching za novu igru. I taj lik ex Nordeus koji me vodio na GDC je postao deo Demagog studije između ostalog i mi smo pričali o novim idejama. Imali smo na jednu ideju manje više iskreno. Samo sekund, si ti došao na ideju da se studija zove Demagog? Da. To je label koji smo mi koristili mnogo pre nego što je firma osnovan. Da. I to je opet ono, ja sam demagog, svi smo licemeri i tako dalje. Da, vidio sam, izvini, pre neki dan si okačio na Instagram svoju fotografiju sa neki govor si držao i kao se okačio čovjek svoju fotografiju i rekao šteta što je govornik kreten. Znači, ako neko ono, ti imaš još gori ono, sindrom uljeza od mene, jebote. Znači, ti si najgori si kog sam do sada upoznao. Pa dobro, ali možda to i nije loše. Treba nam... Ne, ono što se meni dopada jeste što zapravo kada govorimo o tvom dosadašnjem radu, sve ovo što si do sada ispričao, pokazuje se jedan kontinuitet u radu. I taj kontinuitet u radu se pokazuje pokazuje nekoliko karakteristika kojih možda ne znam koliko si svestan ili nisi svestan, ali bez obzira kakve god da su okolnosti bile, ti si ipak negde, ma koliko opet god da si sumnjao u sebe, govorio si puno o sumnjama u sebe, ipak si držao tu liniju da si slušao sebe. Znaš, kao da se recimo nalaziš, kao da imaš dva tasa, jel te, ono, na vagi, kao jedan je sumnja u sebe i strah, a u drugom je ipak kao neka znatiželja i radoznalost. I da su uvek ta potreba i ta znatiželja i ta radoznalost uvek bili za nijansu jači od ovoga. Znaš, znači, ovo je jako prisutno, ali ovo je samo za nijansu taman toliko da vremenom prevagne. Da. I da si ipak išao linijom ono osluškivanja sebe, bez obzira na to kako reaguje okolina, odnosno uprkos tome kako reaguje okolina ili šta ti kaže tržište. Pa zato što su odluke potpuno, više odluka spolja gledano su retardirane, znači to se ne radi, ne ide se sa Ivy League škole i praktično set for life situacije. Ne pravi se igrica za mobilne telefone gde je akcenat na muzici. Tako je, znači ja sam u principu bio viđen da živim akademski život. Da. Druga odluka, mi kad smo imali inicijalne sastanke oko Golf Club Wastelanda, svi su govorili morate da imate in-app purchases i taj loop i da to pršti realno da se kreira taj adiktivni game loop. Na stranu što mi to ne umemo da uradimo,
mi smo mogli da probamo da idemo u tom smeru. Pa, brate, da si želao, našo bi kume. Tako znaš, je. Nije, tako to, je. Nije to sporno. Zato je meni razgovor za tobom dragocen. Zato što ako bi nešto ljudi trebalo da pokupe zapravo iz ovog razgovora, osim ono, znaš, nećemo ovde dajemo savete niti da budemo inspiracija da. U tom da. Smislu. Važno mi je da si ispriča ovakva priča sa poentom da stvari mogu da budu dobre. Znaš, to je to, kao stvari mogu da budu dobre. Ne mora preduzetnički duh u startu da znači maksimalni kapital, ono, znaš, ceđenje vode iz kamena. Takođe nisu stvari crno-bele, znači tržište je predivno iz raznih razloga. Mi smo na tom tržištu ideja. Ja ideje kroz jednu čudnu intervenciju pokušavam da proguram, znači to je satira Silicijumske doline objavljena na platformi koja je odatle. Tu smo se sad vratili na temu koju sam umalo zaboravio. Dakle, kada si govorio o ovom kupcu iz Denvera i kada si mu pičovao, jel te priču, kada je on na kraju skapirao, ti njega u stvari zajebavaš. Ali uprkos tome kupio. Da. To me podsjeća na priču sa Gucci-em. Aha, da. Vidiš, ja ne znam da li je to taj razgovor pod, to jest sam ime brenda pod NDM, ali nije ni bitno. Prošlo je vreme, od tada nije se ništa od toga desilo, nije bilo novca u igri, ali je interesantno da kada je bila izložba u Palacu Stroci, da je došao taj neki bitan lik za marketing. I on kaže, ovo je super, kakav vibe, ovo je baš uhvatilo duh vremena, fenomenalno. I ja dobijem mail, Golf Club Wasteland x Gucci. I mi odemo na sastanak u Milano. I pazi, to je bila fabrika Mussolinija, ja mislim, za avione od opeke, mislim, ono, ludilo. I sad ti vidiš, ono, prolaziš, ono, super model tamo, sedi u kantini i jede. A kantina im je opet jedan od onih poznatih italijanskih kuvara, pet zvezdica, mislim Michelin. Sastanak je trajao 4-5 sati i to je opet jedna od onih stvari kad ti se otvori ta mogućnost da zaboraviš na taj neki trip potencijalne inferiornosti ili neki kompleks. Znači ti vidiš da ljudi rade svoj posao i da u stvari niti imaju neke ideje, niti prosto oni su došli na posao, čekaju pet i to je to. I sad se pojavljujem ja sa sveskom i oni kažu, pa dobro, jeste Golf Club Wasteland, ali nama apokalipsa ne igra za brand. Mi smo jedan pozitivan brand, sluti na sreću, na zabavu, na seks, na požudu i tako dalje. I sad 4 sata traje sastanak gde ja u stvari pred njima brainstormujem. I ja okrenem ideju. Znači ja kažem, ok, ajde onda sve kontra. Ajde da je utopija. Oni kažu, znaš, ovo se naš projekat zove Equilibrium i mi podržavamo, to nije samo zaštita životinja i prirode. Nego to za nas, to znači i žene, evo prešao sam u italijanski naglas, to znači, for us that's also women and plastic, and workers, and genderless people. De. Aha, dobro, ajde onda sve tako. Svi bespolni ljudi, svi zajedno, žive zajedno sa životinjama u idealnoj Gucci utopiji i svi tapete, sve je Gucci, sve je savršeno i svi su srećeni. A, ja vidim šta ti radiš, ti nas zajebavaš, ali dobro, Gucci je over the top, tako da je to u redu. I mi se dogovorimo i oko budžeta i svega, međutim, to je trebalo live da ide kao da klinci dođu, pošto su sad svi streameri, svi igraju Fortnite, Overwatch i tako dalje, da u hubu zapravo se okupe za Earth Day. Međutim, Milano je među prvima otišao u lockdown zbog COVID-a i to se razvodnilo. Na kraju je možda i bolje što se nije desilo, ali je interesantno to koketiranje. Ja sam tu sebe odmah video, ok, Godaru su dali da radi reklame za, ne znam, da li šampon za turizam u Švajcarskoj i tako dalje. I to on odmah okrene na glavačke i napravi skeč od toga. Ne.
ili Roy Anderson, ovaj reditelj švedski je u stvari krenuo, pa sam ja tako razmišljao, bila bi dobra fora, a možda im se i provuče nešto što ne bi trebalo, jer sa video igrama toliko ima tu sadržaja da ti možeš da imaš samo ono što se zove Easter egg, nešto što ćeš da otkriješ u igri, što možda je no-no, ali ti si ga tu stavio. Da, da, da. Tako da mi imamo grafite u Golf Club Wastelandu, fuck Zuck, da, i da, tako da, da, neke stvari koje ljudi jel otkriju. Jel u Golf Club Wastelandu imate Lenjina? Da, imamo, na primjer, veliku glavuđu Ilona Maska, koja je potpuno bazirana na spomeniku Karlu Marksu, Karlu Marksu u istočnoj Nemačkoj. I to je opet nama bitno. Znači, neke ideje, na primjer ideje besmrtnosti, koje sad tripuje Peter Thiel i ti ljudi i hoće da budu besmrtni, ovaj, to su ideje koje su postojale, na primjer, u Rusiji mnogo pre revolucije. Pa i Walt Disney žele da bude besmrtan. Tako je. Ovaj, mnogo pre revolucije, čak prijatelji, ja mislim, Dostojevskog i tako dalje, znači, cela ta ideologija, samo što je tamo imala, nije bila toliko sekularna kao što je danas, ali ideja da je smrt samo problem, kao i svaka bolest koju samo treba razrešiti. Ovaj, i onda mi je zanimljivo da Musk bude zajedno tu sa marksizmom. Da. Ovaj, da, u svakom slučaju to je bila neka... Ali vidiš, izvinite što te prekinem, zanimljivo mi je način na koji zapravo ti ljudi koji imaju odvratno mnogo novca i uticaja ovaj, percipiraju, znaš, kada se sprdaš na njihov račun, samo da su zabavljeni dobro, znaš, kao nema... Da, to sad zavisi. Sad se pokazuje sa Maskovim... Ne svi, naravno. Da, s njegovom situacijom na Twitteru, da je sloboda govora u suštini za neke, neki su jednaki od drugih i tako dalje. Ali na tom nivou vrlo je važno i kako se to upakuje. Neka moja fora je bila, mislim, Oscar Wilde i svi ti ljudi kao govori istinu, ali govori sa humorom. Mm. Ovaj, to ne mora da bude tako, ovaj, ali meni to prosto karakterno leži. Da, da, da. Kako spojiti Larrya Davida i neku vrstu nazovi angažovanosti. Da, da, da. Curb Your Enthusiasm. Pff, genijalno. Ovaj, i sada dolazimo do onoga što je zapravo zbog čega sada umirete. Jel' tako? Aha, da, radimo. Zbog čega sada umirete, a u suštini ovaj, treba da zaokruži treću trilogiju tvog života. Da. Da, sad to baš zvuči megalomanski. Znači, samo da pojasnim. U firmi trenutno ima 20 ljudi, nas 7 smo osnovali kompaniju, inicijalno četvorica, drugari iz matematičke gimnazije, i mi svi zajedno radimo na tome i svako je tu nezamenljiv. Ovaj... Step koji je došao da crta sve to, on nam je art direktor, animira takođe, radi karakter dizajn po vokaciji arhitekta, tako da kreiranje tog sveta i te ideje on najbolje razume i u stanju je da ih podigne na mnogo viši nivo. Shane je tu, Miloš koji praktično vodi kompaniju iz dana u dan, da to, ja ne znam, uplatnicu da popunim. Onda ovaj, tu je Ivke koji je u tehničkom smislu drži te konce u svojim rukama. Puno ljudi je došlo. Čavić koji je iz ex-Nordeus, on pomaže da prosto kada vodimo pregovore koje ja vodim u smislu da sam prodavac magle, ali onda neko treba da kaže... Ne, ne, neće biti ta cifra, nego će biti ova cifra. Da, da, da. I da pročita ugovor sa razumevanjem i tako. Da, ovaj, da, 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 sve jasno, sve eto, jasno. Tako da vrlo su mi poznate sve te stavke. Eto, tako da je tu sad jedna šira ekipa, došao je Nikola, vrlo jednim, Nikolice, vrlo čudnim sticajem okolnosti, koji je bio tester, pisao ocene šta radimo, to je radio i pre ovaj, profesionalno, koji je sad postao level designer. Znači, čitav niz ljudi i u tom smislu je kolektivni poduhvat. I to mi je isto zanimljivo, to mi je na Kolumbiji isto kliknulo. Imao sam drugara koji je imao 60 godina, koji je tad upisao faks. I bio je u zatvoru vrlo dugo, ovaj, iz Harlema je. I sad, ovaj, ali on studirao filozofiju. I objašnjavao je Hegela, ne možeš da veruješ. I sad on priča o toj situaciji, kažem, ja sam bio diler, ali za mene pojmovi, kao na primjer Pariz,
ja sam bio svestan toga na najabstraktnijem nivou, ali to meni ništa nije značilo. To nije zaista postojalo u mom svetu. Mm. Tako da je to bio jedini put kojim sam mogao da idem. Da, izvini, znaš kako, da. Znaš da sam ja tako otišao u Japan? Da? Da bih se uverio da stvarno postoji. Ozbiljno, to je, ta, kad sam pričao s prijateljima, mm-hmm. to je bila premisa, znaš, da. Jer kao, jer zapravo je cijela priča počela sa 2007. godine kad smo ušli u Schengen. Aha. I kao sada da jednom imamo pasoša možemo putujemo. I to je bila ono ključna tačka političke propagande, kao sad smo deo Evrope. Da. Ali meni pasoš skuplja prašinu jer ja nemam para da putujem. Da, da. I onda je za mene taj Schengen bio... Nimi, znaš, bila je šarena laža. Da. Znaš, kao mogu, potencijal koji se nikad ne ostvaruje. Da. Znaš, kao ono, šargarepa na kraju štapa. Mm. Znaš, izmišljena stvar, ono, budalaština. Kao, znaš, džabe mi prodaješ ovo kao nekakav uspeh, kad je taj uspeh za mene nemogući. Da. I onda na tom tragu sam počeo da razmišljam o stvarima koje zaista postoje, ali koje zapravo ne postoje. Mm-hmm. Znaš, kao, ja ih imam kroz popularnu kulturu, kroz film, kroz ovo, kroz ono, ali džabe kada ne osjećam teksturu toga, miris toga, ne dodir toga, kada je to nešto što samo meni preokupira prostor i vreme i stanuje besplatno u mojoj glavi, a moja stvarnost nema nikakve dodirne tačke sa time. Da. I onda je Japan bio negde kao najabstraktniji od svega toga, kao zemlja iz budućnosti koju nam lažu da postoji. koju nas lažu da postoji. U tom smislu, u slučaju, mislim, to je bitno zato što sam se susreo sa rasizmom na samoj Kolumbiji, što mi je bilo frapantno da ljudi koji studiraju tipa psihologiju iznose kao validnu činjenicu IQ testove. Da. I tako, i sad njegova priča mi je bila zanimljiva zbog svega šta je čitao dok je bio u zatvoru i posle toga u kom smeru mu je otišao život. I ja sam kroz to negde skapirao da njegovo sad razumevanje određenih stvari, kao što je na primjer slave master dijalektika kod Hegela, zanimljivije od mog profesora. I... tu sad dolazi jedan lik koji isto ima veze sa montažom, Artur Jaffa, koji je radio seriju, video rad koji ga je stavio na mapu, on je već imao, ja mislim, 50 godina ili tako nešto. Ovaj, radio je kao DP, kao filmadžija pre toga i imao strašne krize i u suštini nikad nije bio uspešan. I onda je uzeo materijal svih iskustava of African Americans, koji uključuje i LeBron Jamesa i jezive klipove koji su ljudi kače na društvene mreže, gde recimo sin od 5 godina šamara majku koja je izdrogirana. Mm. Kao, mama, vrati se i šamara je. I sad sve to, ta širina, James Brown, sve, raskoš, Miles Davis i to. Da. I police violence. A ispod toga je Chance the Rapper i Kanye i taj ultra light beam. Mm. I to je premoćno. Pazi, to je found footage video, to je to. I ovaj, opet montaža kadrova, found footage-a, koji uključuje i snimke sunca, nasine i tako dalje, i muzike. I on ima te zanimljive priče, njegova teza je da, na primjer, sve, ova teza je više provokacija, znači da ljudi sad ne uzimaju verbatim, radi se o umetnicima, ne mora bude tačno, bitno je da je inicijalna kapisla za neke nove misli. Da je i Dišanov pisuar i sve u 20. veku u savremenoj umetnosti direktno rezultat of black art. Da. A pritom mu je blackness ontološki nova stvar koja nastaje u Americi i na tom području. Ne važi za Nigerica u Nigeriji, nego je konstrukt nekoga ko je prošao taj period of slavery. Tako lopstva, da. E sad, to mi je samo zanimljivo zato što je njegova umetnička teza kako da pravim vizualnu umetnost koja ima snagu of black music. Da. I jedna od stvari koja mi je zanimljiva jeste, on kaže, Miles Davis je ukačio stvar, ja ću da okrenem leđa publici. Ja, jeste, u Brooksom modelu, imam kravatu, sve okej. Okay. Okrenut ću leđa publici i onda ću da imam jam session sa svojim bendom i kako kaže, moram na engleskom da bi prosto zvučalo bolje, and I'll invent this shit in front of you. Da. Znači, baš ga briga. Ovo je naše. Vi samo prisustvujete. Da. I to mi je moćno, zato što sad Jordan Peele, koji je napravio Get Out, sad Nope i tako dalje,
koji je pošao, potekao iz sa SNL-a, sad pravi tu kao kinematografiju, on je rekao, bila je velika kontroverza kad je on rekao, ja ne pravim filmove za belce. I svi su se zgrazili, kao vidi, eto, woke je. Morate da razumete, kada sam ja kao klinac gledao western sa John Wayneom, John Wayne nije snimio film za mene. Da. Ja sam samo osoba koji se desilo da je takođe jedan od gledalaca, ali film se ne obraća meni. Tako da ja sad pravim filmove gde igra Lupita Nyong'o, gde igra ovaj lik Britanac koji je fenomenalan, igra i kod Steve McQueen-a u seriji Small Axe, koju ljudi treba da gledaju, naročito druga epizoda o 80. u Londonu i ceo taj skare, ne, predivno. Ovaj, svi su crnci. Ja pravim za njih. Mm. A sad vi, drugi, vi imate pravo da gledate. Možda će i vama nešto da kaže, ali ja nisam pravio za vas. Da, nisam vas imao u vidu kada sam pravio. Tako je. Da. I ta provokacija je interesantna i Arthur Jaffe je u tom smislu zanimljiv, jer teza je u stvari ovo se nadovezuje na temu koju smo imali oko tehnologije i tih stvari. Šta mi imamo, kaže? Mi imamo oralnu tradiciju. Mi nismo imali nikakvih uslova za kreiranje materijalne kulture. Mm. Šta smo kreirali? Pesmu. Da. Ritam. Pesma, znači... I on sad pokušava tu vrstu energije da u galeriji proturi sa punom svešću apsurdnosti toga. Da, da. Ovaj, i negde te ideje utiču na mene u smislu da ajde da vidimo kako ukoliko smo, znači jedna igra će da izađe na zbog NDA-a, ne mogu da kažem, mada realno nije bi, ali ne mogu da kažem koja je platforma, ali... Ali da kažemo, strašno velika, ako ne i najveća streaming platforma na svetu. Ok, znači, kako da određene ideje, znači inspirisano je Odisejom... Oni su zapravo već kupili te igre. Da, znači ta igra, da, sad je završavamo to je de facto, i to će treba... se pojaviti, to će je, da bude, da. I ovaj... I sad, velika igra koja je u stvari inspirisana puno međuljudskim odnosima, radi se o jednoj ekipi, znači prequel je u odnosu na Golf Club Wasteland, 7 dana pred poletanje. Prequel za one koji ne znaju? Znači, mi smo napravili knjigu 3, ovo je knjiga broj 2. Da, okej. Okay. Ovaj, video sam ti tamo na polici, pa... E sad, znači... ovaj, znači, prethodni tom. I sad, šta je potka? Daleko je veća igra, oko 8 sati ti treba da pređeš. I ako je igraš savršeno. Tako je. I sad, ideja je... imaš amatersku radio stanicu kao kad je bila poplava u Obrenovcu, drugim rečima iskustvo poplave, pošto sam otišao tamo nešto kao fol pomagao, sam mogao da iskoristim kao inspiraciju za nešto što je globalno. Poplave smo sad nedavno imali u Nemačkoj, naravno u Pakistanu, samo što to nikog ne interesuje ovde, i ona je inspiracija. I šta je ideja? Da ekipa prijatelja hoće koji su obični ljudi, da se ufura na raketu koja se zove The Hope Rocket, Hope Obama, koja odleće na Mars, gde će da osnuju Tesla City za ultra bogate, za taj 0,1% mega bogatih trilionera. A ono, Raja, Gaja, Vlaja i to, hoće sad u čamac, onaj gumeni žuti čamac, zaputili su se za Alphaville, Alphaville referenca na Godarov Alphaville, ali kod nas je u stvari inspirisano Apple-ovim headquarterom u to je blizu u Palo Alto, ovaj, koji je kružnog oblika i sve je to tech, ali je istovremeno inspirisano onim čuvenim, ja mislim da je K67 kioscima koje mi imamo, da, koji su modularni IKEA style. I ovaj, i miks te dve stvari je ovaj, taj Alphaville. I oni kreću na vrlo kao zajeban put gde ulaze u tuče sa raznim drugim ljudima do Alphavilla. Znači imigrantska priča. Mm. I čak moraju da pređu zid
veliki oko Alphavila, ali na kraju ne pređu zid, nego idu kroz kanalizaciju. Da, da, da. I ovaj, kao Beksu i Šošenka. Bravo. Znači, I crawled through a pile of shit and came out clean. Da. On the other side, tako je, da. Da. E. I taj kadar mi je revolucionaran, zato što, čini mi se, nisam siguran, ali mislim da je to prvi put da je heroj prikazan iz gornjeg rakusa. Aha. Na, zato što obično ide kada je neko veliki, snažan, jeste, moćan, to je donji, jeste, rakus. A kada je neko mali, sitan, jadan, to je gornji rakus. A ovde prvi put imaš izdvajanje iz gornjeg rakusa prikazanog veličinu heroja. Znaš. To je to. Ovaj, od sužnja do slobodnog. Da, da, da. I sad, tu je, znači, ta ideja i mi imamo sto likova u tom svetu. I tu je negde moja logika, ja sam morao, pošto nismo postali milioneri nakon tog Golf Club Wastelanda, morao sam da ubedim ekipu da ovo ima smisla raditi dalje. I tu su, argument je bio jedan lik koji se zove Matthew Ball, koji radi kao venture capitalist i to je sve užasno uzbudljivo. Znači, tu ima horror priča kao što je da, čuveni... To je zapravo investitor, da kažemo, yes, da ljudi razumeju, ok? Da, i imamo ove horror priča da neko dobije ogromne investicije od navodno legitimnih ljudi za nešto što je čista prevara, kao, yes, što je ova žena koja je osuđena, ali s druge strane, ono što je pozitivno i što, nažalost, Evropa u tom smislu dosta kljakava i troma, to je da ja mogu s nekim da sednem kao što ovako sedim sa tobom i da ga ubedim u nešto kao kad sam prodao kičmu, da, i da ta osoba kaže ok, ja ću da napravim rizik, ovaj je lud, možda nešto napravi, budem i ja dobar, bude i on dobar, ajde. Mm. Ashton Kutcher, cela njegova karijera poslednjih 20 godina je investicije. Ovaj, da, ne znam ništa o tome, ali dobro. Da, zanimljivo je. U svakom slučaju, o late kapitalizam, dekonstrukciji toga možemo drugom prilikom, ali sad ja gradim Demagog studio i kao dobar demagog valjam maglu. Valjam maglu. I ovaj, i oni, i sad, sve oko tog, znači, šta mi kreiramo? Mi kreiramo takozvani intellectual property, intelektualnu svojinu, IP. Mi ne možemo da kreiramo ne znam kakvu inovativnu tehnologiju, to je uspeo do nekle Trilateral iz Novog Sada. Znači, digitalni ljudi. Mm-hmm. Što znači da ti možeš out of the box da kupiš digitalne ljude i da praviš svoj film. Ljudi su vjerojatno čuli da pod velom tajne Keanu Reeves dolazi u Novi Sad da ga skeniraju. Da, da. I skidam kapu. To a dolazi je... on i sad za, za zbog stripa ovog. E, pa eto. Berserker. Da, ajde, da, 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 ajde on... završi da blejnemo. Da, da, da blejnemo sa Keanu Reevesom, da ga dovedemo u podcast. Dolazi on i dolazi Henry Rollins. Opa. Da, da, tako da vidjet ćemo. Ajde, inšala. I ovaj, mašala. I ovaj, šta se dešava? Da, ja njima kažem, ajde, jedino što nas je stavilo na mapu je u stvari ta intelektualna svojina, svet koji smo kreirali, likove. I šta kaže taj Matthew Ball VC? On kaže, Makers Fund se zove taj fond. I on kaže, više ti nemaš kompanije kao Metro Goldwyn Mayer. Znači, to je onaj Love. Da, da, da. Šta ti kada si radio za MGM, šta si govorio? I'm in the motion picture business. Da. Ja sam film. Aha, to je reditelj, to je bitno, držne. Ne. Sada su kompanije vlasnici intelektualnih svojina i onda su potpuno agnostični, drugim rečima šta tržište kaže, da li će da naprave film, video igru, da li će da licenciraju intelektualnu svojinu, ne, za... crtani, za igračke naravno i tako da. Da, trećim licima takozvanim. E. I on sad to onako vrlo surovo, jeli, pošto je investitor, kaže, znači, prva broj jedan stvar je pričanje priča. I vraćamo šta, se na početak ovog razgovora. Šta razgleda. Znači kompanija u zabavi? Znači, on, ja mislim da se tekst zove What is an entertainment company in the 21st century? Znači, šta radi kompanija koja proizvodi zabavu? Ona pod broj jedan je pripovedač. I u legalnom smislu je vlasnik tih priča. Broj dva. Ona kreira likove i stvara vezivanje i ljubav prema tim likovima. Mm. Tu je uvek dobar primjer velike japanske intelektualne svojine. Kao što je One Piece, kao što je Evangelion.
kao što je Akira, kao što je Ghost in the Shell i tako da. Dobro. Ali na kraju, ali na kraju krajeva, kao što su junaci iz velikih književnih dela. Naravno, da, da. Znaš, mislim, to je to. Ja često pominjam ono ko zna koji put u ovom podcastu isto. Naš Raskolnikov mi je bolji prijatelj od velikog broja ljudi koje znam. Da, Raskolnikov ima veze i sa ovim radovima Cost Benefit Love i tako dalje, jer svi smo u raskolu nekom sami sa sobom. I u svakom slučaju on kaže šta je treća stvar. I tu dolazi taj cash moment. Onda monetizuješ tu ljubav prema likovima. I ali je to meni bitno zato što ovde nije postojao taj model. I tamo niko normalno neće to da uđe zato što niko ne veruje da realno može da kreira intelektualnu svojinu gde će ljudi da se vežu kao što se vežu za bilo da li je to Mickey Mouse ili Renny Stimpy ili Sunger Bob. Da, ili Two Stupid Dogs. Tako je. Znači to je ipak, ti si kreirao likove Gumball sada i tako dalje za koje, u koje su ljudi emotivno investirani i mi smo na to išli. Ali sam ja imao primjer. Znači, nije ono što se akademski zove, nije igra drkalica. Znači, akademski. Da. Znači, nije da smo uzeli algoritam koji je već oproban, koji će da bude na vlakuša za gomilu ljudi, da provedu vreme i da kroz micropayments potroše pare i da ja od toga živim. Candy Crush. I da tripujem da sam uradio neku vrstu velikog tehnološke, velike tehnološke stvari. I ja sam, predlog je bio i tu su se složili i Miloš je gurao u tom smeru i postoji jedna, ja se nadam, dobra dinamika među svima nama koja je poluporodična, gde smo se složili ajde da dalje ulažemo u stvari u u našu u naš svet. I šta se dešava, mi onda pičujemo, jeli, ove prvo jednu igru, to se ne desi, izjalovi se, COVID, bude cela katastrofa, neki ljudi su imali ono zdravstvene poteškoće i sad mi sve to nekako prebrodimo i drugu, daleko manju igru potpišemo sa tim Poljacima. E, ta igra je sequel, znači, ako smo uradili tom 3, pričao sam o tomu 2, a ovo je tom 4. Mm. I tom 4 u stvari knjiga o džungli, ali u nekoj budućoj post-ekološkoj apokalipsi. E, to je sad još jedna zanimljiva stvar. Sad si pomenuo nešto što je veoma važno, čini mi se kod tebe. Dobar princip i to bi recimo mogao bude dobar savjet. Aha. Kada pičuješ igre, za svaku igru moraš da imaš šta? Jedna rečenica, to se nekad zove logline, nekad se zove pitch, može sinopsis. Jedna rečenica koja ukratko sumira šta je tvoja ideja. A koji je tvoj princip? Pa znači, na primjer, za Golf Club Wasteland je bilo Desert Golfing, koja je mobilna igra, meets Blade Runner. Aha, to, eto vidiš. I sad, razlikuje mi se sinopsis od sales pitcha. Sales pitch mi je uvek, ovo je mashup ova dva. A sinopsis mi je uvek ukratko šta je priča. I onda oni znaju, aha, to je... Onda oni znaju šta da misle. Tako je. Tako je. I za ovaj sequel, odnosno nastavak ti je... Za nastavak je bilo, ok, bit će Jungle Book u Blade Runneru, na neki način, i onda kažem, igre na koje se referiše su igre koje su nekad bile popularne na Segi, kao što je platformer Lion King, kao što je Jungle Book, Aladdin itd., i uvek radiš neku vrstu prototipa, dema, da oni vide, ok, to je zabavno i onda dobiješ financije za proizvodnju video igre i nakon toga delite zaradu od prodaje, a oni su zaduženi za marketing i za prevođenje. Naprimjer, ova velika igra High Water će da bude na 14 jezika prevođena. I ta nova igra ima taj gas da ti na kraju Golf Club Wastelanda u igrajući kao taj, mi ga zovemo Žućko, taj mali golfer koji ne podnosi život na Marsu, ti sretneš potencijalno posljednjeg živog čoveka koji je taj dečak, albino mutant. I zbog dečaka odlučiš da ostaneš na Zemlji. Iako će životna sredina zbog mutacija i svega u suštini da te ubije. I mi smo dobijali komentare da su ljudi plakali na kraju igre, što
za golf igru. E, i ovaj, e sad sa Cubom, taj sequel se zove The Cub, što je, jeli, The Man Cub iz knjige o džungli. Ovaj, je mutant koji u sebi ima više života i elana od tih ljudi koji se sad vraćaju sa Marsa i u stvari se opet ponašaju po kolonijalnom principu. Da, da, da. I misle da to njima pripada. I on kaže, ne, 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 ne. Ovo je sad naše. Mi, mutanti... Odavno ne pripada vama. Tako je. I to mi se svidelo i onda opet tu. Ali to je sve opet latentno funkcioniš. On je za mene u stvari klinac sa Novog Beograda. Da, da. Ali, tako, ćelavi batica čak me sprdaju da sam toliko iskompleksiran da liči na mene ovaj, taj neki ugly cute. Ovaj, ali, u svakom slučaju, on je... ti misliš celu igru da si lovina. I neću da odam kraj, ali uvek imamo obrate u priči. Filmski. Da u jednom trenutku jedan toliko iznemogne, jer kao Ahab u Moby Dicku, on juri, ne može više, jetpack koji ima mu se ispraznio, oružje se ispraznilo, okrenula cepa sve sa sebe, klinac ga samo izvozao. I u jednom trenutku on se sruši u šumi, klinac zajedno sa svojim vukovima, jeli Romul i Rem i tako dalje, prilazi i oni ga pojedu. I princip skalpiranja, on skida kacigu sa tog, on ga zove Marsovac, on za njega Marsovac, iako je kao navodno čovek, stavlja kacigu na glavu i u tom trenutku se pali radio nostalgija sa Marsa koja streamuje u kacigi. Da, da, ovaj, da, da. Tako da tu sve provejava, kažem, skalpiranje, barbarogenije, bizoni, ugrožena vrsta, osvajanje Amerike. Osvajanje, po znacima navoda. Tako je. Tako da ti imaš sve to, imaš cijelu sekvencu gde on trči po leđima bizona, koja se opet referiše i na Segin Lion King. I, a bizoni tutnje, u stvari, kroz Alphaville. Da. Koji cakli u onoj prvoj igri. Da, da, da. Tako da to je način na koji pokušavamo i na primjer Genex je na posterima za sve tri igre i onda u jednom je poplavljen, u drugom je ovakav, u trećem je obrastao i na taj način uvezujemo i iz biznis ugla tu onda dolazi moment, kažem, Bob Iger, CEO Disneya. Kupio Marvel, kupio Star Wars i tako dalje. Zašto? 4000 likova ima u Marvelu. Koliko ima u Star Warsu? Koliko je to sadržaja? Da, koliko, sad, koliko to IP-eva. Jeste. I sad ja to stalno mešam tu vrstu namerno, jer ideš kao kroz neki brzak. Ne znam kako da ti objasnim. Znači, intuitivno, istovremeno razmišljaš i kritički, i umetnički, i tržišno. I onda kažem, ok, ajde mi da vidimo, sad smo tri igre napravili, ovoliko muzike, tu isto imamo biznis model rada sa muzičarima i koji ima veze sa time što su neki moji ideali bili vezano za Williama Morrisa, za Bauhaus i tako dalje, što pokušavaju s blockchainom da urade, samo što se sve koristi na znači, da mi delimo tantijeme. Znači, šta se obično radi kad si gaming kompanija? Ti radiš klasičan muzički buyout. Da. Ti, ova osoba je provela tu, znojila se, propišala krv da napravi pesmu, ti kupiš pesmu, platiš osobu i to je to. Pesma može posle da ima milion slušanja i šta ja znam, gotovo. A mi imamo takve ugovore da određeni autorski upliv, pošto smo koautori, recimo ja pišem tekst, Shane je ko-kompozitor, nekad je i glavni kompozitor, ali nekad, kao u slučajima nekoga koja je vanredno talentovan kao Ana Ćurčin, je ona čak glavni kompozitor, plus vokal, plus... interpretator. Tako je. Da. I onda kažemo, ok, ovo su procenti, tako da kada ide streaming, tantijeme idu svima. To je meni sve i dalje maglovito i sad pokušavamo do kraja to da regulišemo, ali ugovorima su svi dobri. Da, da. Što znači da nisam ja rekao, ne, ne, ovo je sve moje ili sve naše, mi smo vlasnici. Nego svi imaju
to se u Americi kaže skin in the game. Znači, svima zavisi uspeh, kvalitet pesme, uspeh kompanije, uspeh umetnosti i financijski. Da. I na kraju, ukoliko se desi hit, što je malo verovatno, ali može da se desi, svi avanzuju. Svi su dobri. I u tom smislu trudiš se da imaš prakse koje pomeraju način tako da to Miles Davis džeziranje zapravo radi kao kolektivni poduhvat. Mm, da, zašto bi rekli Ameri incentive. Svi imaju motivaciju. Jeste, ali to je zdravo. Znači, niti je neko nekome na grbači, tako da ti izdržavaš druge koji ne doprinose i tako dalje. Iz ugla rada pričam. Da, iz ugla rada, ne pričam sad o zdravstvenom osiguranju i tako dalje, nego čisto iz ugla da radite neki poduhvat. Da, da, da. I onda svi moraju da budu cenjeni za to što ovaj doprinose. Brat, kakva priča. Na, koliko trajemo, brat? Tri. Tri sata, a? Mnogo je. Nije mnogo. Odlično je, naš. Ovaj, znao sam da sam napravio dobru odluku što sam posvetio posebnu epizodu tebi. Ja sam znao da će ovo da bude promašaj ko što i jeste. evo ga. Ja se izvinjavam publici. Ako je iko ostao do kraja, ja ne znam šta da kažem. Objasnite psihijatru. hvala ti puno, Kućo. Hvala ti puno, mislim, ovde si otvorio sada na kraju toliko različitih tema, jer sad, znaš, ja već vidim ono sakriveni geneks, kako izgleda sad ta negativna pozicija, negativna slika, kako izgleda sad asocijativni niz u kojem dobiješ naznake nečega pa onda pogađaš na osnovu toga, pa znaš, kao sad svi ti narativne rukavci kojima možemo da pričamo, pa sad sve te društvene kritike, pa sva ta satira, pa naš. Ništa, to je publika koja je baš mazohistička, može u nekoj budućnosti da očekuje nastavak. Da, da, to. Svaka ti čast, zaista. Hvala. Veliki uspeh ti želim, a da ne sumnjam da će on doći, ali već si ga do nekle i postigao. I zaista bih volio da, znaš, ovakav razgovor ljudima koji pokušavaju da se upuste u nešto sutra u budućnosti bude inspiracija da na kraju dana osluškuju sebe i rade kako treba, a ne kako misle da treba. U smislu, jer, znaš, ono što je meni jasno iz razgovora sa tobom jeste da bilo je izazova. Mm-hmm. Znaš, da napraviš kompromis koji na kraju ne želiš da napraviš. Mm-hmm. Ali mi se negde čini da imaš, da slušaš taj unutrašnji glas, da to neko unutrašnje čulo zapravo slušaš, koje kada bi napravio tu vrstu kompromisa ne bi ti dalo da spavaš. Mm-hmm. Znaš, da imaš zapravo fizičku reakciju na odluke koje donosiš. O, da. Znaš, i divno je videti da neko ko ima takvu vrstu odnosa, ono, etičkog i moralnog prema sebi, prema svetu u kojem živi i koje na taj način samokritičan, iako si ti do jedne nezdrave tačke takav, ali to je sad sa sindromom uljeza ćemo da razgovaramo kasnije, jer imamo puno zajedničkih tema na tu. Si napravio uspeh, znaš, i takav uspeh je ono što nam je potrebno ovde da nam društvo bude bolje, znaš, i to je, znaš, i retko nailazim na takve ljude, veoma mi je drago da sam tebe upoznao, tako da hvala ti, vrate, hvala. To je to, stigli smo do kraja, aj čao. Hmm.